Ćao svima, dobro nam došli u novi Lab 76, dobro nam došli u sada zaista jubilarno izdanje, broj 40 i standardna posada, Srle i Pajče, to je Pajče i Srle. Pajče i Srle, da. Da, ali imaš neku zanimljivu šolju, dakle, imam. Dobro došli u... Imam Srle i Pajče, evo tu smo, znači koliko, 40 epizoda, 11 godina saradnje, pa... Nije loše za sad. 11 godina saradnje, 40 godina tek imamo. Ja, ti nemaš još uvek. Da, ja. Ali da, želim vam dobrodošlicu, dakle, Lab 76, 76. krug, emisija, podcast, koncept, posvećen čemu? Pa ljubavi prema automotosportu i kao što možete vidjeti, puno je tu ljubavi. A moram priznati, Pavle, mi smo, kako je to Vanja rekao, mi smo u majicama boje godine. Boje godine, da. Ali, ovo je ozbiljna tema, prošli put smo rekli, inače pozdrav svima koji pružate podršku, dakle, cijeloj akciji. Oktobar je mesec borbe protiv raka dojke i Pavle i ja smo hteli da podsjetimo na to, malo ćemo vam štrčati iz kadra, ali neka vam ne zameri, mislim da je ovo suviše važno i suviše ozbiljno. Jest. I u skladu s time, dakle, ovo je boja koja označava taj mesec, ovo je znak koji to označava, dakle, borbu protiv raka dojke. Devojke, molim vas, obavite pregled, dakle, budite revnosne i oprezne prema sebi, momci, podržite svoje dame koje god, da, koliko godine da imaju. Jedna kontrola može zaista značiti ozbiljnu razliku čak između života i smrti. Ne volim da govorimo o tako teškim temama, tako to je deo našeg života i okruženja. Pa eto, podrška s naše strane. Neki doprinos, tako je. Minimalni. I naš minimalni, bukvalno i volite se, pazite se, čuvajte se, to je svrha cele priče. Jedan je život i treba ga živjeti na najbolji mogući način. Da. Sa voljenim ljudima. Sa voljenim ljudima i kontrolišite se na vreme, tako da je i ovo eto, i neki naš doprinos. Budite nam dobri. Tako da uživamo u ovim emisijama i da uživamo u životu. I da se dosta družimo. I ukoliko ne vodite računa o sebi, povedite zbog eventualno drugih. Dakle, i njima pa, je stalo do vas. Tako je. A ne znam koliko će vam biti stalo do nas. Jedno smo stali u ove majice. Dakle, ja ne znam koje je ovaj L i XL pa, ja proizveo, moram da, ti priznati. Ja sam bolje prošao tebe. Ja se neku, znaš, ovo je XL mi malo bolje stoji, ali sam malo uvukao stomak, znaš, jer... Malo štrčim, ali... Ali to su te godine, šta da radimo? To su te godine, te teške 30. Da, da, vidit ćeš u 40. kada stigneš kako tako tek izgleda. Mogu da zamislim. Raspoloženje, naravno, kao i na nivou. Ozbiljne jesu teme, međutim, nadamo se da će vas malo razveseliti i da će vam biti lepša priprema za vikend pred nama, a pred nama, mada moram još jednu stvar da napomenem, mesec takođe svesti o Downovom sindromu. Kada pričamo o ljubavi, nekako uglavnom se radi o ljudima koji relativno kratko žive, uglavnom su deca u pitanju, neverovatno senzitivna, osjetljiva deca, potpuno iskrena i isto, mazite se, volite se, pazite se i ukoliko u okruženju imate decu koje pate od Downovog sindroma, koji ga imaju prosto, pa upoznajte ih i vidjet ćete da tu postoji jedan neverovatan zaista univerzum i posebna su deca, dakle, znam ljudi koji su onako i na sportskom nivou onako bave problematikom, u stvari uključuju decu koji imaju Downovog sindrom u sportske aktivnosti, što je zaista jedan onako i human gest i sa mnogo ljubavi pristupaju i celoj priči, eto, podrška i njima. Neću nikog sad imenujem, ali da se to prepoznati, jer znamo na nivou grada, recimo, na nivou grada Beograda ko se bavi tim stvarima. Ja je odajem posebno onako poštovanje ljudima koji su spremni da deci sa Downovim sindromom pruže tu vrstu, da kažem, zabave i neke, da kažem, integracije u društvu, ono što je nešto što je, da kažem, normalna sfera životna kada pričamo o tim sportskim aktivnostima i zaista koristim priliku da ih specijalno pozdravim ovom prilikom. Da, i poziv istovremeno svima nama, dakle, da budemo inkluzivniji, što kažu. Ta reč koja je tako postala nekako rogobatna, ali zaista kada je upoznati su decu, fenomenalna su. Jest. A mi smo večita deca za ovim stolom. Za ove kuće ćemo i biti, da. Da, kako si to rekao, ali činjenica... Pa šta dajmo, to smo mi. Da, neka strast koju delimo, da. Da, delimo strast. Pogledajte, tu su nam kacige. Dakle, stigla nam još jedna kaciga, zapravo smo oteli našem dragom gostu, nećemo ga imenovati. Nećemo, pojavio da. Se nećemo sa poklonom. Nećemo ga imenovati, naš dragom gostu Duletu, nećemo ga imenovati. Nećemo ga imenovati, ja želim, da. On želi da ostane anoniman, zove se Dušan. Da, nećemo da idemo dalje, ali Dušanu stvarno... Mislim, ne znam. Skidamo kacigu. Ja mnogo godina ga znam, takvu strast prema automotosportu deli. Šta nam je donio? Poklonio nam je da i zastavu. Ayrtona Sene. Jasno vam je čiji je fan, dakle neko ko je vrlo aktivan u tom pogledu. Mislim da, ne znam da li vidite dovoljno dobro, sklonit ću se jednom momentu da vidite. Pomeriš na onu stranu. Odode malo na desno. Evo ga, Slovo S je tu, Vanja ostavio loptu, podmetnuo je... Da.
kukavičije jaje, američki fudbal naravno se obožava u ovom studiju 99 yardi dakle, se snima. Dobili smo i poklon kapsa, da. Da. Dobili smo poklon i zastavu, doba, svašta nešto dobijamo. Ja ne znam tetu, koliko da se zahvaljujemo, ali stvarno smo oduševljeni. I, a ovo smo oteli, dakle kada smo videli nalepnicu, pa još znak, pa ne bila, izvini, možeš ti nekim drugim putem kući, rekao, ne brini ti imam rezervnu kacigu, vratit ćemo mu i ova ne ostaje u studiju. E da, ove dve kacige ćemo deliti na kraju godine i potrudit ćemo se da napravimo ceo kviz znanja. Dakle, da, Dule tu da kacigu samo... ostavljamo, ne možemo da poklenjamo, to je njegova kaciga, čisto da vidite kako i ćemo sebi neko da dekorisao, da, a ove dve ćemo da poklonimo, da. Tako je, tako je, a onda ćemo da nabavimo nove. Imaćemo neke poklone u Duletovoj reprodukciji, dakle, do kraja godine, sada neću ništa da obećam da pričamo, ali imamo neke dogovore, tako da Dule je neko ko je vrlo aktivan kada pričamo o da kažem nečemu što je da kažem nasleđa Ayrtona Sena, ja mogu tako da nazovem jer bio je veliki fan poput mene, pa eto delimo tu neku strast i ljubav, pa ćemo neke stvari ćemo u jednom momentu pokloniti sa znakom Ayrtona Sena, verujem da će pogotovo biti zainteresovani koji su delili tu istu strast koju konkretno smo imali i Dulea kada je u pitanju legendarni Brazilac. Da, i deo te istorije o kojoj se toliko priča, deo istorije koje nas čeka i ovoga vikenda, da se osvrnemo na Formulu 1, pred nama je važna trka, dakle, tako Pavle, nastavljamo mi kada je reč o karavanu dalje i mi dugujemo izvinjenje kome Kimi Räikkönenu pre nego što krenemo dalje. 323 trke za sada novog rekordera po broju odveženih trka. Evo, javno izvinjenje u ime obojice. Pa zašto smo mi jedna dobro skladna jedna automoto zajednica što nam sugerišete kad pogrešimo i mi to prihvatamo. Naravno, jesmo zaborali. U jednom momentu sam rekao da ćemo pričati, ali ne zamerite što nas nekad onako emocije nas odvede na neku drugu stranu, mi bi da pričamo o milion tema, ovo bi ugo traje 6 sati bukvalno, tako da nekad se zaboravimo, jednostavno i Kimi Räikkönen zaslužuje jedno posebno poglavlje, jer da se vratimo, ćemo opet da se vratimo na tu 2020, na tu 2001. Mugello, testiranje, tako je. Pogled iz prizme Mihaela Schumachera koji kaže to je taj momak, on ima talenat, Zauberg uzima pod svoje okrilje i idemo u jednu onako istoriju, deo istorije Formule 1 koji će, onak jedna od najlepših stranica istorije Formule 1 je sa Kimi Räikkönen. Jeste su jednu titulu, ali taj šarm koji Kimi ima, ta strast, ta neka neobičnost njegove pojave, iskrena komunikacija, sve je to ono što su ljudi zavoleli i uvijek ćemo ga pamtiti kao... Pa neponovljiv je. Govorimo o karakterima, govorimo o ličnostima. Yes. Sena je ličnost bio. Nije samo vozač, to je oličenje nečega, dakle jedne strasti i zato ljudi toliko vole Senu. Da, time što nažalost izgubio život je otišao na način na koji ga je postao besmrtan praktično. Više bismo volili da nam je postao dosadan najiskrenije, ali Sena će uvijek biti pamćen po tome. Dakle, što je iza sebe ostavio trak gde je uvijek govorio i to je Top Gear savršeno rekao. Svaki krug najbrže što može. E, kod Kimija to se nije vežbalo. Dakle, nije ovo Kimi rekao, e, ovo je super za medije, pa će biti popularan. Yes. Ne, ne. Ja sam to što jesam i zato ga volimo i dugujemo izvinjenje. Spomenuli smo ga u najavi te trke Velike nagrade Eiffela da će doći do rekorda i onda zaboravili smo na rekordu u potpunosti. Ali čekaj, nemojte nam zameriti, on je sam zaboravio. Sve ćeš se da je rekao, ja se ne mogu sjetiti da li obaram rekord u Kini ili, pardon, u Rusiji ili ga obaram u Nemačkoj. Nisam siguran. Tako da, eto, i nas dvojica nismo bili do kraja sigurni. Vadimo se na Kimi, nismo ni mi bili sigurni. Pa, kad nije Kimi, što bi mi bili sigurni? Savršeno, ali da, Kimi, 323 trke i rekao si, već to je taj početak neke istorije. Imao je 23 trke u jednosedima, kada je trebalo da dobije super licencu, da dođe u Formulu 1. Mnogo ljudi je bilo skeptično, veliki Schumacher kaže, ne, ne, ovog momka treba podržati i eto, 300 trka kasnije, to je 323 ukupno, čovjek ima toliko toga iza sebe i poslednji Ferrari šampion, nemojmo zaboraviti i nadamo se da nam ostaje u Formuli 1 u 2021. godini. Pa da, još ne znamo, nema zvanične porcije de Alfe, ali znamo da Frederik Vasser želi, to je priča, ali i sam je rekao Kimi da nije potpisao novi ugovor, tako da nemamo ništa da kažemo novo po tom pitanju. Kimi je Kimi i vrlo je iskren, da. I vrlo je jednostavan, da li si produžio, ne, nisam, tačka. Yes. I ne znamo sada šta to tačno znači. Mika Schumachera, sina Mihaela Schumachera, očekujemo u tim bojama. Vidjet ćemo, trebalo bi da se pojavi Mik Schumacher koji je propustio na Velikoj nagradi Eiffela priliku, otkazane su bila prva dva treninga da vozi. Trebalo bi da se vrati, dakle očekujemo ga u nekoj od narednih trka. Kažu da je Abu Dhabi iza njega i za Kyle Mailota. Logično je, s obzirom da imaju Bahrein, oni voze u Bahreinu, bore se za titulu Formuli 2. Tako je, 4 trke i čekaju Formuli 2, tako da je Abu Dhabi negde optimalno, da ih na kraju godine da vidimo uvertiru ono što ćemo gledati 2021. godine, a kažu mnogi
i informacije koje mi imamo da ćemo Jelota i Mika Schumacher gledati sledeće godine u Formuli 1. Da, i kada pričamo o završnici, kada pričamo o onome što nas čekaju, šest trka do kraja sezone u Formuli 1. Dakle, da, završili smo bitku na Velikoj nagradi Eiffela koja nas i dalje nekako oduševila, dakle ne da nas nije ostala ravnodušnim, nego nekako Eiffel mi je baš bio pozitivan moment. Lego nam je dobro. Da, baš je lepo bilo. I bilo je inače komentar da dosta pričamo o Lewisu Hamiltonu. Ljudi, čovjek je trenutno u istoriji. Šta da radim? I to je to. Dakle, koliko god bismo volili da vam kažemo, sada ima još nekih tema, ima ih. Najveća tema o kojoj ćemo najviše pričati jeste Red Bull i šta dalje. Jeste. Mnogo je informacija stiglo u međuvremenu, pogotovo o tome da bi mogli zaista da preuzmu intelektualnu svojinu Honda da nastave razvijati svoj motor, no činjenica je, s obzirom da na to da idemo na novu stazu, dakle i tu imamo o čemu da pričamo, napomenut ćemo, 92. potencijalna pobjeda za Lewisa Hamiltona u šampionatu sveta vodi, dakle ima skoro 70 poena prednosti, u ovom momentu ima 69, oprostite, trenutno. Rekao, još uvijek nije sve završeno, šest trka do kraja Portugalija, pa dolazimo do Emilije Romanje, to jest Imole, jedva čekam, pa Istanbul, Velika nagrada Turske, pa Šakir, pa onda Velika nagrada Bahreina, zapravo Bahreina, pa Šakira, pa Abu Dhabi. I rekao je da, s obzirom na činjenicu da je čudna godina, ništa ne uzima zdravo za gotovo, ali budimo realni, znamo koliko će Mercedes biti moćan i na ovoj stazi koja je nepoznata svima, i voleo bih da krenemo zapravo od tih nekoliko stvari. Pavle, ajmo od Red Bulla, mislim da je to najveća vest. Hajde. Helmut Marko je rekao da Mercedes je odbio da im da motore, to smo rekli, ništa ne iznenađujuće. Ferrari takođe. Ferrari je odbio, Renault znamo da ostaje kao jedina još opcija, ili možda i nije jedina. Honda je spremna da proda svoju intelektualnu svojinu, da pomogne Red Bullu u toj tranziciji ka potencijalnom proizvođaču sopstvenih agregata. I Helmut Marko rekao, inače savjetnik u Red Bullu, da ne mogu da očekuju da će biti broj jedan tim niti kod Mercedesa, niti kod Ferrarija. Znaš kako, da pođemo prvo, da krenemo od financija Red Bulla. Zvanični podaci kažu da je Red Bull potrošio 304 miliona evra za tekuću sezonu. To je skoro više od propisanih 145 miliona za narednu. Inkasirali su, zaradili su 600 hiljada samo po tim knjigovodstvenim knjigama. Dakle, Red Bull je u jednom, da kažem, jednoj tranziciji ozbiljnoj trenutno i moraju da vode računa i u svakom evru, što je potpuno logično. Ostaju bez Honde, dakle zvanično su ostali bez Honde, nemaju mogućnost da rade sa Mercedesom i sa Ferrarijem, neće ni imati. Šta im ostaje kao opcija? Ostaje kao opcija Renault. Meni je interesantna priča, Daniel Ricciardo je rekao da on vidi da je saradnja između Red Bulla i Renaulta moguća u budućnosti, da mogu da se zaborave te stvari koje su bile ranije, da se lako ljudi oko interesa ponovo nađu i da mogu da sklope saradnju, ali meni se ova priča jako dopada. Jako mi se dopada iz percepcije onoga što smo imali nekad Mugen Honda, govorili smo o tome i tokom prethodnog podcasta, intelektualna svojina Honda koja bi pomogla onako strateški Red Bull, ne bi se oni eksponirali zvanično kao Honda, ali bi mogli da pomognu Red Bullu u nekoj budućoj saradnji. I čini mi se, a ukoliko Srđane nema Lamborghinija kao opcije o kojoj smo pričali, a vidim da se neke stvari opet poklapaju, doćemo ponovo do Pierre Gaslija, da ne bude samo da sam ja Baba Vanga, već i ti takođe. Sećaš se da si pričao Pierre Gasliju koji bi mogao da dođe u Renault umesto Okona. Sada se sve više govori o tome da je Pierre Gasly opcija za Okona. Čekaj, imamo dve bake ovde za stolom. Samo da ti kažem, mislim, to je negde 11 godina smo tu i neke stvari zaista nije čak ni teško predvideti, znaš. Vidite, ja dosta pričamo i družimo se i komuniciramo, dopisujemo se. Meni je fenomenalno, ja radim NFL, ti radiš NASCAR, ti mi šalješ informacije šta se događa u NASCAR iz kabine. Jeste, iz kabine i na dva kraja smo sport kluba i ali teče sve. Teče sve saradnje, dakle znaš u svakom momentu šta se dešava na NASCAR-u i to je ono što je, znaš, kad su dvoje ljudi uvezani toliko dugo godina zajedno i onda je, znaš, informacije cure, pritom imamo, da kažem, spoljne saradnike, ljude koji,
koji nam pomažu dosta, koji su uz nas prijatelji. Obožavaoce, ljudi koji vole ovaj sport. A evo ljudi, u krajnjem slučaju, to su te šolje, to su te emocije. Ja ne, ja... Vanja, mogu da uzmem, Pavle, izvini, naravno, daj mi, molim te. Ovo je nešto najlepše što sam ja ikad vidio. Dakle, nećete baš videti još Vanja da ima još jedno dve, tri ruke pa da postane i čovjek koji može da zoomira, ali Vanja je ustao i shvatio to ozbiljno. Ok, ljudi, sad testiramo naše sposobnosti da režiramo u trenutku. Dakle, da li, aha, ovde Vanja, ok, ja se nadam da vidite i kaže šta, Pavle King, Lab 76, Baba Vanga. Da, mislim, nevjerovatno. Evo ga, izoštrije Vanja, dakle, ovo je sve uživo, ljudi, nema šale, imamo tri Lab 76, dakle, sad smo overbranded, što kažu, ali stvarno svaka ti čast na predviđanjima. Pa ne, da, pa i tebi, evo, pozdrav za Marka Nikolića. To ono što sam ti rekao i tebi, znači, ti si rekao to pre mesec dana i kusur da je Pierre Gasly kandidat, da njega vidiš kao kandidata za Renault. I evo, o tome sada pričaju svi, znači, i to je nešto realna opcija, znači, nije... Evo ga, fist bump, pa ne, ali, da zaista, se osvežite. Mislim, ajde da se, kao i sad ispada, da se hvalimo nešto, ali prosto i ljudi i vi ste u tome, ste pratiti im. Neke stvari mogu da se zaključe na osnovu pa da. Onoga što je realno, na osnovu onoga što imate kao informacije. Mislim, to je negde realno. I zato sada pričamo o Red Bullu kao nekome ko bi, ta saradnja sa Hondom možda se produši. I potpuno deluje kao realna. Ima smisla. Jer ima smisla, jer kako raditi, ne možeš uz Mercedes, ne možeš uz Ferrari, teško da će novi proizvođači do 2026. zakoračiti u Formulu 1, gotovo nemoguće. Helmut Marko nešto zna, rekao je da će do kraja novembra saopštiti odluku gde je budućnost. Izvini, rekao je da znaju tri vozača od četiri u Alfa Tauriju i u Red Bullu. E sad, nije rekao koje su to tri vozača. Ja mislim da znamo samo jednog 100% i da će to biti Max Verstappen. Max Verstappen, jeste. Gasly, evo, otvorena su neka druga vrata. Šta to znači za Alfa Tauri? Mnogo vas pita za Yukija Tsunodu. Šta će biti sa Tsunodom? Ne znamo. Ne znam. Evo, najiskrenije ne znamo. Ne znamo, ne možda predvidimo. Onaj koji je stajao iza njega, Honda, više nije u igri, ne na taj način, ali možda je Honda spremna da Tsunodu ubaci u pregovore oko intelektualne svojine. Tako je. Pa možda ćete tako manje je. Da platite ili dobijete veću podršku, ali mi da dobijemo japanskog takmičara, našeg pulena, u Formuli 1. Yes. Što nas onda dovodi do pitanja, ako je Gasly otišao, dođe Tsunoda, to su samo pretpostavke. Ko su ostala dva vozača? Jer na šta ima smisla? Ukoliko Honda se zaista povlači, što ja nisam mogao da verujem, ukoliko se zaista povlači jer smatraju da se negde degradira ime brenda zbog toga što gube konstantno od Mercedesa ili možda sutra od Ferrarija, pa možda eto Honda ne želi da se eksponira na taj način, da bude kao Honda u epicentru, kao ime Honda je to koje se protežira. Ali ako se proteže ime Mugen, mi ćemo da vam pomognemo na svaki način, ali vi ćete biti Mugen, nećete biti Honda. Da se naš brend ne bi degradirao. Tako je, pričamo o brendovima, robne tako marke, ako posmatramo iz perspektive posla, dakle marketing, dakle imate mnogo naravno perspektiva, ali ako gledamo o tome šta je zaista vredno za određenu kompaniju, brendovi, to je robne marke su najskuplji, najvredniji. Ako vi, kao što si rekao, degradirate nešto, vi ste u problemu. Ista priča je sa asocijacijama. Ako je Renault taj koji trpi stalno poraze ili je Renault taj koji želi da prodaje neku drugu vrstu vozila, dođete do toga da će postati Alpina. O tome smo već pričali, samo podsjetnika radi. Dakle, Alpina. Mercedes može da radi šta god hoće, ali Mercedesu verujem da će biti logični potez, mi idemo u električne automobile, ali AMG ostaje kao sportska robna marka. Život motora sa unutrašnjim sagrevanjem, malo smo bili možda onako kataklizmični po tom pitanju, pre svega ja. Nije tu, nije kraj. Mi samo predviđamo šta će biti za 10, 15, 20 godina. Bukvalno. Mi ćemo tada imati 50 i 52 godine. Otprilike. Tako, otprilike. Ali činjenica je, da, bilo bi lepo, ali bit ćemo bliže ka krugovima koje nosimo. U svakom slučaju, o čemu, šta hoću da kažem? Bit ćemo bliže umiranje nego i životu. Ali ćemo se zabavljati i dalje. Bit ćemo i dalje dobrodošli u Lab 76. U Lab, koji beš je, Vanja, lepo ovo. Ali nema veze. Ali naša sreća je što imamo Vanju, znači tako, imamo tu isto privilegiju, da, imamo neko ko možda nas podsjeća. Znaš, e, vidi kako krvno Vanja će nas u teretanu i ti, ja držim levu ruku ovde da se ne vidi kadar, ali i abdomen nam ide. Idemo, ali naš, tanka priča. Nešto nam se smeje, ali nema veze. Možda nam se smeje. Sad, vidjet ćemo ga za tih 20. Elem, šta hoću da kažem, motori su unutrašnje sve vreme imaju još dosta života, dakle zašto? Prvo, dok se razvije infrastruktura, dok se nađe način da se reše baterije, dok se nađe način, krenite sada na put električnim automobilom.
Ne možete da sipate gorivo i kao moj prijatelj Marko da se takmičite da može do Berlina od Beograda s jednim rezervoarom. Ne može, ali to ćete saznati kada pređete granicu Nemačke u jedan ujutro 1. januara i jurite neku pumpu, usrećom rade. Nije baš bilo jedan, da. Ali šta hoću da kažem? Nemojte stajati u Nemačku negde pored puta jer kazne su žestoke. Odmah stiže ako policija. Ako stajete, tako morate da znate šta radite. Nemojte da bez rezervoara punog ne prolazite kroz Nemačku jer vas čeka ogromna kazna i ne... Posle 3 minuta će se pojaviti policija. Postoji razlog zašto postoje staništa, stajališta i benzinske znači, pumpe. Znači, ovo je jedan praktičan savjet, znam neko vrlo iskustvo. Dobro. Pa mislim, da, iskustvo, nisam ja bio taj koji je vozio, ali iskustvo, životno iskustvo u Nemačkoj, nikako nemojte stajati da dozvolite sebi, skupljuje gorivo, oćuđemo u Austriju. Ne. Imajte gorivo jer će da vas košta mnogo skuplje nego da ste sipali gorivo. Vidi, mi smo otišli u neko lokalno selo, našli rade ljudi i pada snega, ali pumpa očišćena, sve kako pa, treba. Normalno, pa naravno, sve. Dosta uređeno. I u Italiji, da, to nam se desilo, dakle, digresija, jel te čuvena, ali čovjek nam je mahao ovako i pokazivao na prednje točkove kao nešto gori. I sad setiš se priča, nemoj da staješ, zato što obično kad ti staneš i gledaš točak, neko dođe i uzme nešto iz kabine ili još gore ode auto. Pa je onda bilo naglo kočenje, na stajalište, pogled nazad u koli i ćao. Ali da se vratimo mi na brzinu u Formuli 1, dakle, mozak mora stalno da radi, nego, htjedoh reći, kada je reč o motorima, imaju oni još puno života pred sobom. Prosto samo mi vidimo već sada, kako svi vidimo kako se svet menja, ali do tog vremena će dosta proći. Tako da ima logike i dalje investirati u motore koji su ili hibridni, ili motori su unutrašnjeg u potpunosti benzinski. Hibridni pre svega, hibridi polako preuzimaju, dakle, tu primarnu ulogu. To je neki taj prelaz ka električnom svetu, ali i ti automobili mogu biti sportski automobili. Zašto to napominjem? Pa zato što postoji publika, poput nas dvojice, poput vas, koja želi tu vrstu automobila još uvek, dakle, koja za time pati. To su emocije. Mi ovde pričamo o emocijama, ne o racionalnom pristupu, naravno. Pričamo o iracionalnom. Želim da čujem, želim da možda još uvek imam ručni menjač ili poluautomatski, pa da ja biram kada ću da menjam brzinu. Nije pitanje da li je praktično. Ne, praktično je, ali kakve veze ima, zabavno je. I tu Alpina, AMG, Honda u nekom je, sistemu, bravo. Mugen, jeste. Mogu da traže svoje rešenje, gde, lepo si rekao, izbegavam da se zovem Honda, možda će se zvati Tag Heuer ponovo ili nešto peto, vidjet ćemo šta će Red Bull izmisliti, ali to vam daje razne mogućnosti. Aston Martin, da ne zaboravimo koji ulazi kao robna marka, dakle stvari se menjaju, ali nije nužno da smo se odrekli Formule 1, naprotiv, i iz te perspektive ovo je baš važan moment i za Honda i za Red Bull. Mnogi su mi sugerisali, ljudi koji su u auto industriji i ljudi koji su imali kontakte u krajnjem slučaju i sa Hondom kao proizvođačom i sa nečim što se zove neko nasleđe istorijsko Honde, da se oni povlače upravo zbog toga što smatraju da im se narušava neke ime, imidž brenda, da su konstantno u zapećku odnosu na Mercedes, da to utiče i na prodaju njihovih vozila i na neki brend koji su postavili i tako dalje. Ja moram priznati da to nisam mogao da prihvatim, ali kao neko ko, kako bih rekao, ko smatra sebe da sam razuman i da mogu da sagledam stvari iz više uglova, da ne mislim na sebe da sam najpametniji, nego volim da saslušam. I sve više kapiram da su ti ljudi i u pravu možda što su mi to sugerisali. Razumeš? Da je upravo to zaista bio motiv da se Honda povuče. I zato vidim mogućnost da Red Bull dobije to, da kažem, intelektualno nasleđe od Honda i da se po nekim drugim imenom Honda ostane u suštini u karavanu Formule 1, da se stvari samo u tom nekom kozmetičkom smislu promene, a da Red Bull nastavi nešto što je neki započet projekat u saradnji sa japanskim proizvođačem. I iskreno ti kažem, što više razmišljam na tu temu, smatram da je to negde i najrealnija opcija za opstanak Red Bulla u šampionatu Formule 1. Jer u krajnjem slučaju dr. Helmut Marko je rekao, ukoliko Red Bull ne pronađe adekvatno rešenje, pa postoji mogućnost da se je povuče iz ovog šampionata. Znaš, ne isplati se ni Matešiću da ulože u nešto što je neizvesnost. On je već izgradio brend. Izvini, pričamo upravo tako o brendovima. Vanja, možeš da nam daš dvoplan? Eno, tamo stoji. Inače, ono je poklon koji nam odlazi. Dakle, čeka Balkan boja.
Balkan, inače pokloni su otešli, dakle Balkan Boy svaka čast. Da. Ja bih tako nosio slatko, iako nisam mislim nisam navijaš prosto, ali mi se mnogo dopada ovaj prsluk. Da, mnogo prsluk je fenomenalan. Dakle Red Bull, nisam video skoro bolji prsluk, morate priznati. Ovo je, hajde sad pričamo o robnim markama, ne reklamiramo nikoga, ali oni sarađuju sa Pepe Jeansom. Dakle to je jedna vrlo ozbiljna kompanija i ta saradnja. Evo su, Alfa... evo su farmerke na meni. A, Pavle, Vanja, daj da zoomiramo. Ali da, činjenica da je to sve deo, pogledajte koliko tu robnih marki, čega sve ima, kako se mešaju stvari. I kada pričamo o Red Bullu, pa lepo si rekao, Dieter Mašić je jedan od vlasnika Red Bulla, jedan od najvećih vlasnika, ne želi da gleda svoj tim koji je stvorio od nule praktično, od jedne ekipe koji su se smejali, a to je kompanija koja proizvodi zapravo osvežavajuće napitke, energetska pića, tako je, dakle, koja je proširila svoj portfolio kada pričamo i o osvežavajućim, imate svašta, inače grupacija Rauch je dosta velika, ali da ne idemo sad još tamo. Red Bull se ne reklame, ne kupuje oglasni prostor kada govorimo o klasičnim reklamama na televiziji. Zašto? A šta će im? Imaš dva bolida, ranije si imao četiri koja su prebrendirana Red Bullom, na kacigama je Red Bull i ti sada, ako si došao do stadiona, si osvojio četiri titule za redom, kao što jesi sa Sebastian Vettelom ekipom, treba da prihvatiš da se boriš za šta? Za 7, 8, 9, 10 mesto. Nije realno. Agonija. Za razliku od Ferrarija, koji nikad nije napuštao Formulu 1, bilo je tu par izleta pretnji 70-ih godina, 60-ih, međutim suštinski, Ferrari je vezan za Formulu 1. Za Ferrari to ne postoji kao opcija. Izaći iz Formule 1 za Ferrari je kraj. Kraj Formule 1. I za Ferrari je pitanje kako bi to značilo. Tako da, način na koji su upleteni Ferrari i Formula 1 je drugačiji. Za Red Bull, ako nema više tih rezultata, normalno, to je kraj. Na našu veliku žalost, jer to su dve ekipe, četiri vozača. A takva je firma da će u nekoj drugoj oblasti da naprave... Naći će rešenje. Pa mislim, u krajnjem slučaju, ljudi koji prate sport znaju, znači oni imaju dva fudbalska kluba koje su pod okriljem Red Bulla, koje su zaista sjajna, jedan u austrijskom prvenstvu, drugi u nemačkom šampionatu, dakle, kako bih ti rekao, novac se obraća. Novac obraća i obraća i firma koja je uspešna, znači ne mora a priori da bude Formula 1. Bio bi veliki gubitak za sport koji mi pratimo, koji volimo, odlazak Red Bulla. I zato smo posvetili manje više ovu emisiju temi koja se negde logično se i nameće i nastavlja se i na ono što smo pričali prošlog vikenda, jer jednostavno Red Bull smatra da je neophodan ovom sportu i nadamo se da će pronaći način Helmut Marko i društvo da ostanu oni prvo kao ekipa na okupu. Ja moram ti priznati, ne bih voleo da Adrian Newey ode u ekipu Aston Martina. Ne bih voleo. Ne zato što imam nešto protiv Aston Martina. To me baš zanima. Ne, nemam ništa protiv Aston Martina i znam da će tu ima dosta novca i znam da će ta ekipa da napreduje. Ali voleo bih da Red Bull sačuva neku, kako bih ti rekao, neki svoj identitet, da sačuva ljude koje ima, jer Aston Martin će biti dobra ekipa u šampionatu, ali ajmo da imamo još jednu dobru ekipu u šampionatu. I ajmo da Aston Martin stvori neku novu priču. Stvori neku novu priču, a Adrian Newey da dobije motiv da s onim što će biti neko nasleđe, nešto novo u toj nekom sistemu Red Bulla, da on od toga napravi nešto dobro. Znaš, zato bih voleo. Pazi, mi imamo, izvini, situaciju u kojoj je Mercedes dominantan. Ultra dominantan. Inače, najnovije, neko je se našao na Twitteru, rekao breaking news. Mercedes je prestao razvoj ovogodišnjeg bolida. Da. Zaista? Da, to je. Pa naravno će da prestanu. Ljudi su na korak od toga da osvoje još jednu titulu šampionata konstruktora. Lewis Hamilton, koliko god se pribojavao, realno, ljudi, ove godine osvoje sedmu titulu šampiona sveta. Bukvalno je nema, a mi imamo još šest trka do kraja sezone. Dakle, u toj konstelaciji snaga i odnosa, Mercedes je dominantan. Ferrari je u krizi, ne znamo šta će biti. Red Bull dođe kao jedini koji suštinski je neku vrstu otpora pružio. Pričat ćemo i o tom. Inače, Red Bull je promenio prednje krilo. Dakle, to deluje kao da je pomoglo u tim problemima sa aerodinamikom i dovelo, tome, da. Da, dovelo do toga da je Red Bull sada konkurentni. Opet ista priča, tek u drugoj polovini, trećini sezone postaju konkurentni. Ali baš zato, zamislite sad ode Adrian Newey. Mi sada gubimo i Red Bull. Renault je našao svoju priču. Angažovanjem različitih ljudi. Renault je našao svoju priču. I ti kada pogledaš Renault, ide tamo gde si najavio da će biti. Ide. Ali ne smemo sada da izgubimo Red Bull. Moramo da vratimo Ferrari zapravo. Tako je. To je poenta. Odlazak Adrian Newey, dolazak u Aston Martin, opet taj Aston Martin treba će vremena da se postaje stvari kako treba. Oni već imaju vakum. Neki, ali opet imaju neki sistem koji postoji. Znaš, i sad dolazak Adrian Newey možda povuče za sobom opet neka druga rešenja koja će možda u tom prvom momentu
možda neće dati određene rezultate, ali Red Bull je već jedan uigran tim. Zna se već, Christian Horner, Dr. Helmut, Marko Edrija Njuje, to je ekipa koja je već ustaljena. Sa dobrim rešenjem, kvalitetnim rešenjem kada je u pitanju agregat, Red Bull nam je tu i nema mrdanja. Dakle, i priprema za 2022. je kvalitetna samim tim, ako Red Bull ostane to sveto trojstvo, ostane na okupu uz Maxa Verstappena koji je nesumnjivo najtalentovaniji vozač današnjice. I sada kada spomenjemo Aston Martin, trenutni Racing Point, inače u bojama smo i Racing Pointa, to mi je palo na pamet. Yes. Aston Martin je ove godine, zahvaljujući Niku Hulkenbergu, koji nas povezuje sa pričom o Red Bullu, povezuje nas dosta, da. Da, je zapravo napravio taj iskorak koji je doveo Racing Point do toga da je sada toliko brz. Bukvalno su priznali u ekipi, to je priznali, rekli da zapravo povratne informacije Nika Hulkenberga iz Silverstona su direktno uticale na razvoj bolida koji ih je doveo sada tu gde jesu. Kada je seo za bolid za upravljač bolida Serhija Pereza, rekli su da su ih iznenadile njegove povratne informacije. Adam Cooper, jedan od boljih ljudi i poznavalaca i novinara motorsport.com, je upravo pisao o tome i razgovarao sa ekipom koja je rekla, dao nam je povratne informacije, rekao kako bi volio da podesi bolid i od tog momenta smo promenili način na koji razvijemo bolid. I nisu očekivali da će ga više videti u bolidu. Odjednom Niko dolazi, da se podsjetimo, 20. na kraju Niko na poziciji broj 8. Iz kafića direktno i ono što sada možemo, Srđane, možda sa onako sa većom sigurnošću da tumačimo, kada je rekao da je svakako bio u Kelnu, da je bio blizu stazi jer imao poslovni sastanak na stazi. Poslovni sastanak izgleda vezan za opet ekipu koju smo posjetili najviše pažnje u ovom podcastu. Red Bull. Navodno je Nico Hulkenberg pred potpisom za Red Bull, šta god to značilo, samo se čeka verifikacija tog potpisa. Šta to u prevodu znači za konkretno Alexa Albona? Da li opet to dolazak Nika Hulkenberga u Red Bull znači da ćemo ga možda gledati u Alfa Tauriju naredne godine? I to nije nemoguća opcija, moguće Alfa Tauri, možda Pierre Gasly, možda... Pazi, Pierre Gasly, vraćamo se na Cunodu. I Cunodu, vraćamo se na Cunodu. Možda Cunoda više definitivno nije ni u kakvim planovima ekipe Red Bulla. Deluje pre da će biti bez sedišta Cunoda nego da će ga imati. Tako je. To tako deluje. Ali ajmo da vidimo. Pro kontra. Alex Albon. Šta je rekao Helmut Marko za Albona? Rekao je, nismo zadovoljni njegovim performansama u Rusiji. Jest. Imao je problem sa hladnjakom. Kamen je probušio hladnjak na trci na velikoj nagradi Eifela. Opet, ni način na koji je vozio nije bio loš, rekao je, ali ono što je dodao Helmut Marko jeste da prosto nije više pitanje angažmana vozača iz Red Bullovog programa. Dovešće vozača kojim najviše odgovara. Sergio Perez se spominje i Nico Hulkenberg, ali mnogo glasnije Nico Hulkenberg. I sada pričamo o Aston Martinu koji nije angažavao Nika Hulkenberga ni za šta, a vidimo kakve povratne informacije dobije. Zamisli Red Bull da dobije takvog vozača koji očigledno zna šta radi, dovoljno je brz. Pitanje je da li će ugroziti nužno Maxa Verstappena. Rekao je Marko, ne postoji vozač po njegovom mišljenju koji može da ugrozi Verstappena. Možda da bude u 0,3, a za Albona je to kada ima dobar dan će doći do 0,3 za ostatka po krugu odnosu Verstappena. Ali šta ti, Srđane, sve govori? Šta ti sve govori ta priča i pregovori sa Nikom Hulkenbergom i Sergio Perez? Znači da Helmut Marko i društvo, oni vrlo jasno imaju viziju onoga što će se dešavati u budućnosti. I ne odustaju. Mi čekamo taj novembar mesec. Oni sada znaju sigurno. Mi se sada bavimo špekulacijama. Nekim našim insajderskim informacijama, onome što imamo mi kao neka saznanja, iskustvo o kome pričamo. Dakle, Red Bull vrlo dobro zna gde im je budućnost. Ne bi oni pregovarali sa Nikom Hulkenbergom da nemaju svest o tome šta će biti u 2021. godini. Samo čekamo verifikaciju onoga što su oni već negde odlučili i onoga što Red Bull kao ekipa vrlo dobro zna. Ja iskreno ti kažem, kombinacija Max Verstappen, Nico Hulkenberg meni zvuči fantastično. Meni to deluje kao čvrst, stabilan tim. Kao stabilan tim. Max Verstappen je mlad čovek. Ekstremno talentovan. On od Nika Hulkenberga može da nauči. Niko Hulkenberg nije čovek koji, nije prosto karakter koji će da napravi neki razdor
u nekoj ekipi. To sam htio ti kažem, izvini, kada si imao vanjine godine. On je jedna stabilna ličnost. Kako si se ponašao sa 23, kako sa 33? Potpuno drugačije. Drugačije gledaš. Potpuno drugačije. Ja sam duboko ubeđen da zapravo Nico Hulkenberg... Pogotovo sa 43. Pa, prešao si? Da. Evo ga, priznanje javno. Ali šalu na stranu. ali činjenice da šta, to je samo naše viđenje. Ovo konkretno je sada moje, dakle, da te ne ubacujemo priču koju nismo pričali. Da li, ali evo i pitanja, da li vidiš da Niko kaže, ok, ovo je prilika. Za šta? Za početak da se popne na pobjedičko postolje, za početak da ima mesto u Formuli 1, ajmo odatle krenemo. Zatim da bude od jedne velike ekipe, nikad nije bio u većem timu. Nikad. Čak ni Renault kada je kretao nije bio tako velik. Dakle, odlaziš u veliku ekipu. Treća stavka, možeš do pobjedičkog postolja. Pazi, to nisi nikad imao u karijeri. Tako. Ko zna, možda i do pobjede ukoliko se sklope kockice. A ukoliko Max napusti Red Bull, možda ti se ukaže, ja čuvena šansa se boriš i za titul. Nema šta da izgubi. A istovremeno, ne mora da talasa. Može da obavlja deo postoja. Šta nedostaje Red Bullu neprekidno? Vozač broj 2. Nedostaje kvalitetan vozač broj 2. Tako da to deluje kao zaista ozbiljna kombinacija. I ako uzmemo u obzir ovu priču da je pomogao Hulkenberg u razvoju bolida kojim je upravljao Sergio Perez, deluje mi da ima prednosti u odnosu na Pereza. Ima, i meni se čini da ima. A pogotovo drugačiji su karakteri. Znaš, Sergio Perez u Red Bullu, gde on treba a priori da obavlja ulogu drugog vozača, ja to ne vidim. Jer nije mi taj karakter Sergio Perez. Znaš, mislim da je neko bi se oteo kontroli. Znaš, kad bi video da nešto može... Reći Sergio Perezu, Sergio, skloni se sa staze, skloni se Niku Hulkenbergu. Ne vidim to. To je opet prednost Sergio Pereza. Ja više volim taj pristup. Ali Niko Hulkenberg, to je jedna... Ja moram priznati da sam baš onako bolećiv, po znacima navoda, kad je Niko u pitanju. I to je jedna karijera koja je zaista neverovatna. Momak koji je za film. Šta se sve u njemu dešavalo, kakve su životne okolnosti su sprečile da on dođe i u Ferrari, kasnije u Mercedes. I mislim da je on sad u momentu kada prosto vapi za jednom kvalitetnom šansom, a Red Bull to svakako jeste. I smatram da Niko može da Max Verstappen možda nauči od Nika Hulkenberga. Neke stvari može i da nauči. A opet Niko je takav karakter da može fantastično da se uklopi u taj projekat Red Bulla i da dr. Helmut Marko vrlo dobro zna šta radi. Mislim da ti ja pričam o tome kao da će to a priori dogoditi, ali ja zaista verujem da je to najbolja opcija za Red Bull. Negde pravimo zapravo, možda možemo reći, i spisak stvari pro kontra. Zašto verujemo da bi se to desilo? Ja sam bio skeptičan. Iskreno mislio sam da je to isto jedna priča samo. Isto. Da je novinarska patka privlači pažnju, čuvene te klikove. Da to morate pitam, video sam, ne znam tačno koje novine u Americi, ugovore menjaju novinarima tako da će biti otpušten onih koji ima najmanje klikova na web sajtu na svoju užas, priču. Užas, ne znam šta ti kažeš. Katastrofa za novinarstvo, za društvo. Ne mogu da kapiram to, znaš, to je... Šta sad treba da stavimo naslov, nećete verovati šta se desilo, ne znam gde. Pa nažalost, Srđane, svedoci smo ti, ja smo dugo u novinarstvu i sad, znaš, ne bih da... Ispada kao da prozivaš kolegi, ali a priori ne radim to, ali prosto neke stvari mi se gade, mora da priznam. Znaš, to je... To nisu pitanje ko je tu kolega, kome. To je, znaš, to je... Znaš, biti novinar znači biti odgovoran, znaš, biti odgovoran, proveriti informaciju, znaš, dati ljudima ono što je pouzdano, što je vredno, što... Znaš, ja... Navesti izvor, reći... Ne mogu da prihvatim nešto što je danas postalo moderno. Znaš, ja tako novinarstvo ne doživljavam i tako novinarstvo mi se gadi, znaš, mislim, nekad ne volim da dobijem kontekst kolega od nekih ljudi za koje mislim da mi nisu kolege, znaš, ali to je prosto sa nekim stvarima, tim nekim modernim tokovima, znaš, u kom smislu moraš da živiš, prosto, kako bih ti rekao, ne možeš da eliminišeš kao da se ne dešava, ali svaki mozak može da odbaci ono što smatra da je neukusno, da nije prihvatljivo. Znaš, vidi, naravučeni ljudi, mislite svojom glavom, znači to je poruka. I hvala vam što nama pomažete. Mislite tako, je, mislite pogledaj svojom glavom, ako dobijemo... smatrate da nešto što ja kažem nije dobro, recite mi, ja ću to da prihvatim, ja ću da razmislim o tome, znači to je poenta cele priče, zato i volim ovu automoto zajednicu, uživam u tome što sam deo ove priče, jer isto prihvatam i kritiku i pohvalu. Kritiku sa malo manje entuzijazma naravno, ali radim na tome
da prosto razmislimo onome što mi sugerišete kao neku moju manu, kao nešto što nije možda najbolji, na najbolji način izrečeno. Pa da li, zajedno smo pametniji, bolji, kvalitetniji i kritičko razmišljeni. Ja volim kada ne delimo mišljenje, bitna je argumentacija, bitno je da se vodi dijalog, bitno je da možemo da sedimo za istim stolom i da se ne slažemo, da to ne znači da su emocije. Tako je, ne, to je samo različit pogled. Ja ovog čoveka ovde najviše poštujem i rekao sam milion puta, znači, ja smatram da bi Veljko Petrović bio ponosan, jer ovaj čovek je najbolji novinar kad ja automoto sport u pitanju, ja delim sto sa njim i meni je to najveća moguća privilegija, znači, ne postoji bolji od njega. I meni pomaže da budem ja bolji. Znači, to je suština cele priče, znači, da imamo... Znaš, imaš neku konekciju, neku emociju koju deliš, ali da vrlo dobro znaš ko sedi preko puta tebe. Znaš, to je vidi, ja znam kad ti ja sednemo pa krenemo da posmatramo drugačije stvari, pa čekaj, to si video, nisam to video, ali zato smo tako i je ovde i to sad javno radimo i ono što je zaista, hajde da kažemo, način na koji ja mislim treba da funkcionišemo. Dakle, da komuniciramo pre svega. I normalno, to je lepota. Ali izvini, morao sam da se dotaknem toga. Čitam vesti i gledam i kažem, ne mogu da verujem. Dakle, vama sada posao postoje ne da prenesete informaciju, nego da smislite što zvučni naslov, zato sam i mislio da je to novinarska patka. Hulkenberg u Red Bullu. Kako, zašto? Ali sada, kako ti teče vreme... Ja, moram da napraviš jednu digresiju. Znaš šta je poenta? Mi smo ti koji kreiramo neko javno mnjenje. Jeste. Imamo neku svoju publiku. Mi a priori ne moramo da uđemo u film koji drugi prave. Znaš. I ja i ne želim da uđem u taj film. Hoću da pravim svoj film. Hoću da u tom mom filmu se pronađu ljudi i da kažu, aha, ovo je nešto što je zdravo, ovo je nešto što meni Pazi. Pomaže da kreiram neku svoju sliku u glavi, razumeš? Postoji i drugi svet, to je ono tako što je poenta. Ne želim da prihvatim nešto se zove trend. Pa znaš, gadi mi se, znaš, znam da ti trend. Nisi u ovom filmu, da, ali da. Spider-Man, šta čuvena rečenica Spider-Mana, imamo i Spider-Mana za stolom. Sa velikom moći dolazi velika odgovornost. I to nije šala, to od Platona još možete da taj čoveku moć, vidjet ćeš kakav je. Bukvalno. U čemu je poenta? Svako od nas ko se pojavi u javnom radu ima odgovornost veću ili manju u kontekstu eventualno količine ili broja ljudi do kojih će doći. Ali to nisu samo brojke, to su ljudi, na nekog to utiče. Zašto reagujemo kada neko ne povuče potez šampionski ili kada se pojavi po našem određen način? Zato što je to primer nekom drugom, trećem, četvrtom, petom. Tako sigur. Se stvara kultura određena i to jeste mnogo važno. Zato jesam bio šokiran, zato sam ti pitao. Volim tvoje razmišljanje, dakle, volim i ono što govorimo. I poenta jeste upravo u tome. Dakle, ne možemo da se sredimo na svet u kojem ajde klikni na ovo. Pri čemu to vam je i to je klasično programiranje, klasična psihologija. Da dam ti naslov gde ti nisam dao odgovor šta treba, onda te teram da klikneš da bi ti pročitao. Katastrofa. No, užas, pa, dakle, da. Naslov treba da mi kaže o kojoj temi se tu radi. Jest. Tačka. Jest. A naša Naša tema je Formula 1, ma ljubav prema automotu, pričat ćemo i u NASCAR-u, ali hoćemo, naravno. Da, to jedva čekam, da, kakva je bila trka, dakle, i super mi je bilo, pratim izvešta i ti sa Božim Četarevićem, našim prijateljem i kolegom se dopisuješ u Viber grupi. Božija ćemo, da, malo sam ja bio isključen nešto iz Vibera, nešto mi, telefon mi nije bio u najboljem stanju, ali Boži se odmah oglasio i bio mi od velike pomoći u nedelju, tako da imamo neku ideju i ti ja uključit ćemo ga, ali kadrovi, zamolit ćemo ga nešto da bude prisutan, jer stvarno je, imamo neke snimke koje ne znamo da li imamo pravo da emitujemo. Ne znamo da li imamo pravo da ih emitujemo, a direktno su sa Božijeve kacige, Božije je stvarno... IMSA šampionat, dakle, ljudi, jedan od najzbiljnijih šampionata sportskih automobila. Jest. I zapratite ga, Boži Tatarević, dakle, potražite ga na Google, možemo da ubacimo i link i na Twitteru. I pazite, Boži je neko ko će da vam da, šta god da ga pitate, toliko je kooperativan, toliko je... Čovek prosto vapi da ima kontakt sa ljudima iz ovog okruženja, iz ovog milija, iz ovih prostora. Nije važno da li je Srbija, da li je Hrvatska, da li je Bosna i Hercegovina. Stvarno je čovek fantastičan i mnogo korisnih informacija može se čuti njega i probaćemo da, ako ništa drugo, da ga uključimo u ovaj naš podcast jednom prilikom, da. Da, dobili smo, inače, nisam stigao još da raspravim, pokloni iz Crne Gore nam je stigao. Pozdravi iz Makedonije. Ne, dobijem, ja sam dobio poruke, znaš, počeo sam da... Ono, mislim, da nije bilo Marine, ne bi se nikad i uključio ovo i njoj hvala na tome što mi je uticala na mene da se priključim na ovoj društveni. Ja dobijam iz Hrvatske, dobijam poruke. Hvala puno i ljudima iz Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine što nas prate,
čujem da nas i preporučuju, što je zaista fenomenalno. Sjajno. Fenomenalno, da, cela ekipa, kogod voli automotosport. Cela ekipa je fantastična, zaista. A kada govorimo i o ne samo ljubavi, već i onome što hoćemo, jeste i ova priča, dakle, o društvu, ajmo da komuniciramo, zato nisam verovao, dakle, zato zaista nisam verovao da je Hulkenberg na putu za Red Bull sada, već mislim da je broj 1 umesto Albona. Ukoliko Albonova tajlandska veza naravno ne odradi svoje, ta Albon, budimo realni, način na koji vozi ne zavređuje to sedište. Prosto ne možemo da pričamo više o Albonu koji nas je oduševio prošle godine kao nekome ko mi zaslužuje svoje mesto dalje u Red Bullu. U Alfa Tauriju to je nešto drugo. Ko zna, možda bi njemu prijelo da je ponovo u tom okruženju, rasterećenom okruženju, jer Red Bull je velika ekipa. Ali opet ono što smo pričali, Srđane, za Pjera Gaslija. Mora traži svoj put i svoj tako put će vjerojatno i da traži. Renault je njegov put. Ja navijam put za to. Veruj ne, pa mi, ne, navijam. Sve si lepo rekao i ja sam i tada rekao, potpisujem, nisam razmišljao u tom smeru, priznajem, ali si sve lepo pročitao, sve si lepo rekao, to je jednostavno, on dečko mora to da radi. Ja nema da druge opcije, to je najbolje rešenje za njega. I za njega i za Francuze, Renault, to jest Alpina, će onda imati svog čoveka koji je sad okuražen, ima pobedu, jeste, preživeo jednu veliku krizu. Ljudi, taj čovek Ničeovski, što vas ne obije, činio se jačim, baš ga je učinilo jakim. I sad zamisli, dovodiš ga uz Fernanda Alonsa, da sedi sa Fernandom Alonsom, i kakav god bio Alonso, da li će biti težak ili lak za saradnju, možeš da učiš i dalje. Možeš da posmatraš jednog velikog šampiona pokraj sebe, a posle Alonsa, jer Alonso biće tu 2 godine, da li će biti 3? Bravo, Srđane, pa to je suština. Znaš. A ti učenjem od Alonsa praviš sebi nešto što se zove budućnost, ti treba postaneš lider tog projekta, oko nema te sposobnosti da postane ne lider, Pierre Gasly ima. Imao je i ima ih Daniel Ricciardo, ali on je otišao svojim putem. I pa, to je to mesto koje uzima potencijalno Gasly. Svi zajedno, Cyril Radetobil, šta kaže? Da je Ricciardo taj koji ih je pokrenuo i on je ključni čovjek zašto je Renault krenuo napred. I mislim da Cyril negde u dubini duše i pati. Mislim da je Seta u pitanju. Jeste, Seta je definitivno, mislim da pati što odlazi Daniel Ricciardo, što je neko sa kim je napravio i odno što je on shvatio da je Ricciardo taj koji je bio pokretač, neki inicijalni pokretač onoga što se zove napredak Renaulta. Moram ti priznati, i ja patim po znacima navoda kao neko voli ovaj sport, a ne zato što imam navijačke strasti, mnogo mi je žao što Ricciardo napušta projekat Renaulta. Meni je baš žao što on odlazi. Isto, daleko od toga da neće imati uspeha sa McLarenom. Da. McLaren je u dobrom... Julian Palmer je to super rekao, nekadašnji vozač Renaulta i čovjek koji je analitičar danas. Rekao je, McLaren je u dobrom smeru krenuo, ali ovo sa Renaultom, znaš, kad imaš dobru vezu, kvalitetnu vezu sa nekom osobom, nešto mnogo lepo to izgleda. Hemija se stvorila, ta čuvena. Mnogo lepo izgleda taj Renault i to, ne znam, biće dosadan sam već, ali meni se toliko dopada taj projekat, toliko kvalitetnih ljudi, da ih sad ponovo ne apostrofiram. Svi vrlo dobro znate ko su i Dirk de Beer i ko je Pat Fry i ko je Alan Prost u krajnjem slučaju i tako dalje i tako dalje. Znači, to su jedna ekipa, jedna kohezija napravljena dobra. Više ni Cyrila ne gledam sa nekim, kako bih rekao. Jedno vreme sam Cyrila gledao kao čoveka koji je... Pa nisi jedini. Da, pa mislim, pričali smo zajedno, kao da je promašio temu, ali sada sve to ima drugačiju prizmu, čak i iz te njegove vizure. Ispade je Ricardo spasilac u celoj toj priči. Onaj osmeh njegov i veselost i brzina. Da, i taj neku, tu neku harizmu koju ima. Prosto ume da okupi ljude, nešto što je... Vođa. Vođa, ali ne nešto što, vođa koji je slep, da, pa vas vodi ne znam gde. Da, nešto što ne vidi Srđane mnogo u toj autoindustriji, znaš. Ne samo kada pričamo o Formuli 1, znaš. Kako bi ti rekao, ja, možda je mnogo jako da poredim jednog Daniela Ricciarda sa recimo Valentinom Rossim. To je možda previše jako, ali tu harizmu koju je Ricciardo imao u sebi, harizmu, Ricciardo nije šampion, nikada još nije bio, možda nikad neće ni biti šampion. Ali on ima nečeg zaraznog u sebi. Ima nečeg zaraznog u najpozitivnijem smislu, nečeg što okuplja ljude, znaš, nečeg što možda bude neki inicijalni pokretač i vrhunskih rezultata i dobrih međuljudskih odnosa i nešto što prosto Valentino Rossi nosi. Vidi, sama pojava Valentina Rossi nosi. Evo, ti ja sad naglas razmišljam. Da. Evo je Rossio kaciga. Evo ga potpis, možete da vidite potpis, autentični potpis. Zaista je čovjek potpisao kacigu, dakle, ekipa sport kluba otišla i rekla, izvinite, možete nam potpišiti kacigu, treba nam za gledalce. I njegov PR je rekao, naravno, nema problema. Valentino potpisao i tako dalje.
verujem da će, ko zna je to ideje za Ricardo da nabavimo, ali to ne znači da smo je nabavili. Da, da. Čekajte polako, ali radimo. Ne primajte zdravo za gotovo sve što kažem, to su samo naše, naše emocije. Ali čekaj, rekli smo za majice. Jesu majice tu. E, ali znaš šta, nismo još završili, ja se zaista izvinjam. Website, ljudi, ne možemo da stignemo, bacili smo se na majice, završavamo ove nedelje 100%. Još malo je ostalo da završimo neke stvari i pojednostavit ćemo, pošto ima puno pitanja za majice. Da, vidio sam za majice su bile, znači treba i dukseve da napravimo i to smo nešto radimo. Ali ove majice, izvini, ove majice, dakle ćemo verovatno izbaciti i kogod bude kupio majicu ove boje, dakle možda na kameri se ne verujete, fenomenalna je boja, dakle jesu, imate da budete... Jesu, stvarno, evo ja sam malo, ono, ja sam malo, i neko je napisao, malo sam konzervativniji sam od Srđana, definitivno, to je tačno. To dobro je, upravu ste, može. Ljudi, upravu ste. Ovo, ali do, majice je super, i što kaže Vanja, ovim... Boja godine. Boja godine, ja Vanji verujem, kad kaže da je boja godine. Vidi, ali lepa stvar, hteo sam da kažem, dakle sve što prodamo od majice, te ove konkretno će ići upravo za, za borbu protiv raka dojke. Tako i je. Za osvećavanje Downovom sindroma. Koliko god da je para, nije bitno, ne mora da bude ništa mnogo. Dakle, poenta je šta god možemo, da, nadam se da će biti, ide u te neke stvari. E, to je svet koji mi želimo da gradimo. Mi, nas je to nešto što pokreće, da ne koristim neke neprimerene izraze, ali nas to zaista uzbuđuje. Yes. I da znate, ako kupujete neke druge majice, kačkete i to stiže, time podržavate nas, dakle, podržavate nas bukvalno. Mi smo sami se investirali u sve ovo i mi ćemo da guramo dokle god budemo mogli. Nema odustajanja. Srđan investirao to da se zna, ja moram to uvek da kažem, Srđan je neko koji je pokretar svega ovoga. Znači, sve što vidite podcaste odavde, to je Srđan investirao, pokrenuo. Ja sam mu neizmjerno zahvalan na tome, zato što je nešto što pravi neku lepu budućnost i nama. Znaš, poenta je da se čovek, mi smo u ovom poslu mnogo dugo, I kroz ove ovakve emisije i pričam i pod kapicom i ovo, budi ponovo neku emociju kada govorimo o novinarstvu kao nečem što je izvorno, nešto što je naše, nešto smo mi odrastali, jer ovo je zaista način da se negde iskažemo, izrazimo i da pričamo o temama koje volimo, a mislim da to nema cenu. Da, to je, ali ljubav, ali vidi, Pavle, nema ničega ako nismo zajedno. Vanja, ti, Don Pablo, to je ta ekipa. Neke stvari prosto hijerarhijski trebaju da se znaju, znaš, to je to. Pokrenuli smo ga, to je najvažnije. Znam kad smo pričali prošle godine, ej kao, ajmo da uradimo nešto. Nisam mnogo, bio sam malo skeptičan, morate priznati. Jesi me čudno gledao u jednom trenutku, jesam, da. Ali si me podržao. Jesam. Ali si rekao, ajdemo. Ja volim tu ludost koju imaš, tako da poštujem to. Da. Hvala. Ludost, mislim, najpozitivnije. To je možda ono što Ricardo donosi sa sobom. Da možeš da okreneš neku situaciju gde niko ne vidi nešto, Sirila bi to bilo možda imao ludost i rekao, jeste. Ok, to je taj čovek koji nama treba, jeste. I doveo ga. I pošto smo krenuli od Gaslija, ja duboko verujem da Gasli može to da nasledi, da je sazreo na taj način. Pa i ti i ja smo sazrevali što kroz dobre stvari, tako i kroz loše stvari. Tu Gasli mislim da ima, nažalost, zrelost koju drugi nemaju. I jeste. Ne želite da preživite ono što je preživo Gasli, da vas onako šutnu manje više u sred pa sezone. Pa on sa malim brojem godina, znaš, to je kao kad imaš malo godina, ostaneš bez nekog ko ti je vredan u životu, pa moraš sam. Neke stvari sam. Znaš, gradiš to, krila. Prosto, znaš, to ti je prosto nešto što ti život nametne, znaš, ti to ne želiš, ali ti život nametne. On je dečko, nije nikog izgubio, ali je dobio priliku da je izgubio poziciju u timu, u dobrom timu. I dobio baš udarac u pleksus. Baš dobio to. Udarac i ostao bez vazduha. I sad je trebao da se snađe kako tako grogiran, kako da nastavi da se bori za sebe. Ali se izborio i pokazao da je vredan svega, da ume da padne i da se podigne. Mislim da karakter čoveka se tu negde najbolje oslikava, i tako da se izrazim. Ako umeš da se podigneš kada padneš, to mnogi ne umeju, a Pierre Gasly je i to je inspirativna način, lepa priča. Pa u krajnjem slučaju i Ricardo i Renault otišli su, počeli zajedno da sarađuju, to nije bilo kako trebalo, nekako ti si verovao i to je ono nešto se vidi tu, oni rade. Jeste. I rekao Ricardo, inače kada spomenjam da je u Silverstonu Hulkenberg našao rešenje za Racing Point ili dao put da rešavaju, rekao je Ricardo, od Silverstona zapravo napređenja koje smo doneli su nam pomogla da sada bolid bude jednostavniji za podešavanje. Problem kod Renaulta u velikoj meri bio nemogućnost da izvučete lako da izvučete maksimum iz bolida. I dobili smo tu situaciju da Renault jednom, i to sada kaže Ricardo, mi sada sedimo i uživamo. Sweet spot, što kažem. Na jednom divnom smo mestu.
Tako da je Silverstone njima pomogao, Ricardo svakako, i ono što je super, dalje sarađuju. Došli su do pobedničkog postolja, čekamo te to važu Cirila Vitovola. Fenomenalna priča. Još nemamo priču oko toga šta su motivi i šta će da... Vidi, on dobio onu Nemačku, vidi, tebe isto čeka, te i to važi čeka, sam. Da, to je Don Pablo. Ili te ne čeka, pazi, od Maxa može... Verstappena zavisi. Promenili smo priču da ne jedem šolju, nego da se tetoviram ako ne bude Max šampion. Dobro, može, ajde, može to važe, to, idemo. Jer to važe, možda deluje realnije, znaš. Bilo bi ti, ja mislim, previše, bilo bi opasno da pokušaš, a znam da. Te, znam da bi ispoštovao reč. Pa mislim, tako da, ne može drugačije, ako pa, nešto kažeš, mora tako da bude. Pa to je deal, to je dogovor, realnije. Pa da vidiš da mi nema šolje, imamo sad nove šolje, tako da ne ali mogu prosto da odolim ovim. Šolja, ej, dobio si prava. Ali ovo, čekaj, srle i pajče. Ajde, ne otkrivamo da, sve. Da, ne otkrivamo sve, ali da, bilo je zabavno. Pričamo o ljudima koji dobiju knockdown, koji dobiju udarac. Evo, Hulkenberg je dobio, pa se nekako izlači. Gasly ga je dobio. Znaš ko je još dobio? Pričamo sad, ok, o Red Bullu, odatle smo krenuli. Ali Red Bull, eto, ima neki svoj put, gde će dalje, šta će, ima plan. Ferrari je u knockdownu već duže vremena. Prestali smo čak i da spominjemo Ferrari. Došli smo do stadijuma kada je izvesno da će eventualno osvojiti jedan vozač po ere, da drugi neće biti među 10 da. Najboljih, ali Ferrari se sprema. Dakle, videli smo neke znake, neke zrake sunca kako pa, se probijaju. Oni su za razliku od Mercedesa najavili da i dalje rade na unapređenju bolida za tekuću sezonu, naravno. 2020. I rekao si, neke pozitivne vibracije postoje. Mislim, nije suštinski bila loša trka Charlesa Leclerca. Ono što se meni ne sviđa, a priori rekao sam ti, da i pričamo konstantno, što ne vidim isti tretman za Leclerca i Vettel. Mislim da tako velika ekipa ne smije da se ponaša. To šalje lošu poruku onima koji sutra treba dođu u Ferrari, konkretno Carlosu Sainzu. Šta da očekuje Carlos Sainz kada vidi tretman prema četvorostrukom šampionu? Ne može niko da me ubedi da je razlika 0,7 između dvojice vozača. Niko ne može da im ubedi da je Charles Leclerc toliko kvalitetniji od Sebastiana Vettel. Ne postoji osoba koja to može da im ubedi. Ali dobro, to su neke stvari koje idu na dušu Ferrariju, idu na dušu Matiji Binotti u ekipi. Šta će biti naredne godine, Srđane? Ja mislim da je Ferrari najnezahvalnija tema koju možemo da se bavimo, definitivno. A mnogi od nas traži. Ja sam dobio mnogo poruka zašto ne pričate više o Ferrariju. Pa ljudi, nema šta mnogo da se kaže. Mislim, to je prosto... Toliko često govorimo i u prenosima, toliko su stvari nedorečene. Imamo insajderske informacije da bukvalno unutar ekipe, unutar cele organizacije je jedna apatija ogromna od Johna Elkana do onog najnižeg, da kažem, šrafa u celom tom univerzumu, da prosto nemaju rješenje šta dalje. I tu je nek Matija Binotto kao čovjek koji je isturen, koji nešto balansira i koji stalno govori kako mi unapređujemo, mi radimo, mi se trudimo, na dobro smo putu, vozači koji, taj Sebastian Vettel koji se vrlo korektno ponaša u suštini. Sebastian Vettel koji stalno negde podržava ekipu i govori sve je okej, ne žali se, želi da negde, kako bih rekao, da se rastane sa timom u najboljim mogućim odnosima. Misli da mu tim ne vraća na pravi način. S druge strane, Charles Leclerc pre svega u kvalifikacijama radi neka dobra pa da, brzi, neka dobra jedan rješenja. Brzi krug uspeva da izvuče. Jedan brzi krug baš uspeva da izvuče, ali je, kako bih rekao, baš je ružno gledati Ferrari kako gubi te duele na stazi. Znaš. Ono što može biti pozitivno upravo u tome, u tom knockdownu, jeste što Ferrari se priprema za ne samo ovu sezonu, već i ozbiljno za 2021. Da se podsjetimo par stvari. Ove godine je COVID-19 sve promenio. Yes. Porušio u velikoj meri. Kako se Formula 1 prilagodila? Htio bih reći Honda. Honda se prilagodila tako što je otišla. Ali je činjenica da je svaki tim u mogućnosti da menja određene delove bolida. Imate grupe koje možete da menjate i imate dva tokena na raspolaganju. Dva tokena, dva žetona, da se tako izrazimo. Dakle, vi date žeton Međunarodnoj automobilskoj federaciji i kažete ja menjam taj deo. Neki delovi koje menjate koštaju vas jedan žeton. Neki veći delovi vas koštaju ta dva žetona. Kada najavite promenu Međunarodnoj automobilskoj federaciji, vi više ne možete posle toga da kažete odustali smo od razvoja, dajte nam žeton nazad. Ne, žeton je kao kada uđete kao klinci u fliperanu, dakle, yes. Ubaci žeton, ne, čiko, tiltovo je, dete...
Ti si taj koji je to tresao kako nije trebalo i gotovo. Da, inače, čekamo da nam stigne fliper, ja se nadam da će, ima da šljašti ovde. To mi nisi rekao. Pa, pa jo, svašta spremamo. Ti pretiš da ne izlazi, da izlazimo odavde. Tako je. Ne, kad nabavimo snuker 100, e onda više ne izlazimo nikad odavde. Nemoj snuker, već ima priča. Ja ti još kažem. Još sam s nekim, pa sećaš se. Sećam se svega. Petak, da. Dakle, snuker, ko zna. Elem, žetoni. Dakle, date žeton FI i kažete ja hoću da menjam taj deo. FIA kaže menji. Ukoliko promene ne uspeju, tj. Niste zadovoljni performansama, vi možete da se vratite na originalne delove, ali žeton je potrošen. Neki delovi zahtevaju dva žetona. Dakle, motor možete da razvijate do prve trke sezone naredne. I onda ga homologizujete i kažete to je to. Zato je motor više ne može da se unapređuje. Međutim, ima delova koji su, pre, neki delovi ni ne mogu uopšte da se menjaju. To, to dotiče se i teme Red Bulla. Red Bull koji inače, znate što je Red Bull uradio? To je fenomenalna priča sa prednjim krilima. Moramo da nabavimo krilo prednje Formula 1. Izbušili su granične ploče. Šta su granične ploče? To dolazi iz avionske industrije. Kada imate prednje krilo i na strani stoje one površine vertikalne, to su granične ploče. Dakle, na granicama stoje granične ploče. Inače, koriste se u avion industriji da smanje vrtloženje na krajevima na kada se izjednačava polje visokog i niskog pritiska. E, kod Formula 1 je obrnuto. Visok pritisak je gore, nisak pritisak je dole, kako bi spustio, kako bi se stabilizovao bolid. Elem, probušili su u Red Bullu granične ploče i napravili su sistem koji uvlači vazduh i sprovodi ga pozadi i stabilizovali prednji kraj. Šta se desilo? Zapravo ekipa Motorsporta je bila fenomenalna i baš je lepo napisala, obično su mehaničari vrlo pažljivi, iako su obavezni da prikazuju delove u četvrtak, uvek drže prednje krilo tako da se donji kraj ne vidi. U jednom momentu su ga slučajno podigli i jednom vidiš rupe na graničnim pločama i to je, ej, da se setimo još jednom Sukija. Dakle, to je gospodin koji bi to fotografisao i negde objavio. Dakle, i uvešćemo to priznanje. Uvešćemo. Sukijevo, to smo uvešćemo. Ti si već počeo da se baviš time i mi ćemo ga spominjati po lepom. Mi se nadamo da ćemo zaista moći da, da zadržimo sećanje na njega i na druge ljude koji su se bavili i Veljka Petrovića. Nemojte da zamerite što mi iskačemo s teme na temu, to smo mi. To smo prosto, mi. To smo mi, takvi to smo nas dvojica. Imamo, da, imamo milion stvari u glavi i bavimo, mislim, Suki, moj kolega, naš kolega Andrej Čukić, fotoreporter koji, kada gledate pod kapicom podcast, on je taj koji šalje te sve slike, on je Sukijev pulen u krajnjem slučaju, mogu da ga nazovem i negde i svojim pulenom, jedan divan momak i preko njega ćemo to da uvedemo, to, tu nagradu Srđan Sulejmanović, nagradu, u stvari to je priznanje. Više sećanje na njega, neko priznanje, sećanje na njega, čoveka koji je proveo dobar radni vek u Formuli 1 tako što nije želeo da ide da slika Formuli 1 jer njemu je to u njegovoj glavi tada bilo šta ću ja tamo dosadno i onda kad je prvi put otišao više nikad nije izašao. To je bilo to, samo Formula 1, to je samo Formula 1, ništa ga drugo nije zanimalo i nikad neću da oprostim sebi što nije bio tu sa nama, ali dobro, nije bilo ima drugih to nije važno. Ima drugih načina da se njega sećamo, da njegove slike prikazujemo i da, kažem, se posjećamo konstantno čoveka. Ali to je to. I sad tamo neki Suki stoji ispred garaže Red Bulla i čeka i oni podignu krilo. Pap! I to odjednom je svima nama otkriven taj svet. Tako, i to je vest. To je vest. To je vest koju mi tražimo, koju želimo. To je to. To je prava vest. Nećete verovati šta je Red Bull učinio sa graničnim tako pločama. Je. To je vest. Ne, Red Bull probušio granične ploče i stabilizovao ih. Yes. I sad, dok nas to dovodi, do Ferrarija. Ferrari mora da promeni ceo zadnji kraj. Ako naprede motor dovoljno i promene taj zadnji kraj, ko zna šta je moguće? Dakle, sloboda je dosta ograničena i o tome dosta pričaju u Ferrariju. Rekli su im ljudi, mi ćemo nastaviti. Simone Resta, koji je zadužen za aerodinamiku, yes, je rekao da se neće predati. Nije ultra optimističan, ali ako pogledate taj jedan krug, Charles Leclerc je nešto što pokazuje da Ferrari je i dalje Ferrari. Dakle, nešto i dalje može da ima se nađe. Ima nešto, ima tako nešto. Je. I to je možda, ali evo da se vratimo na Ricarda i Hulkenberga. Ricardo prošle godine sa Renault, mučili su se, nisu se predali. To je poenta cele priče. Znaš kako, bez obzira koliko je Ferrari veliki, nekad je dobro krenuti sa, znaš, resetovati se. Znaš, dođeš u poziciju, ok, ja sam sada šesta ekipa u šampionatu. Šesta, sedma ekipa u šampionatu. Tako je. Znači sve što napravim više u 2021. je neki korak napred. Pa idemo u 2022. nova pravila, tu je već nešto, očekuje se mnogo više od Ferrarija kao takvog. Znači ja nemam dilemu da će Ferrari ponovo biti Ferrari. Ferrari.
Mislim, nemam dilemu oko toga. Poenta naših priča je samo put Ferrarija kojim ide. I dati trenutak zašto ih nekad ne spominjemo. Tako je. Kako da spomenete sedmi i jedanesti? Jest. Teško je pričati o tako moćnoj ekipi, a biti negde realan. Znaš, ja sam rekao na početku sezone, sad idemo ono, Baba Vanga. Mislim, Baba Vanga. Ja sam rekao će Vettel da se bori za titulu. Znači, daleko je... Ja sam rekao će Verstappen da je osvoji. Daleko od toga da je to neko dobro predviđenje. Ja sam iz nekih, kako bih rekao, iz nekih... emocija, drugih sam to pričao, iz emocija poštovanja prema Sebastianu Vettelu, jer sam smatrao da njega može da motiviše činjenice da odlazi iz Ferrarija. Ali nisam mogao da nastutim da će Ferrari kao ekipa da negde Sebastiana Vettela, kako bih rekao, diskredituje i da ga stavlju u drugi plan odnosno na Leclera, jer žele tako da dokažu kako on nije vredan ugovora u Ferrari. Mislim, to su neke stvari gde prosto čovjek ne može ni da razmišlja na taj način. Ja mislim da to nije racionalno razmišljanje u Ferrari. Da racija nema nigde. Mislim da Mattia Binotto pogrešno vodi ekipu. I to je se sad vraćam opet na onu staru priču Stefano Domenicali, koga ja vidim kao posljednjeg pravog šefa Ferrari. Ja ne vidim pravog šefa u Ferrari od Stefana Domenicali. Vidim neke likove koji su više bili, kako bi rekli, žargonski šminka, više šminka nego što je znanje i kvalitet. I vidim neke likove koji su tu prosto pogrešili smernice, znači nisu, ne obavljaju posao koji znaju da rade. Znaš, i to je ozbiljan problem sa kojim se Ferrari suočava. I nisam ni siguran da pod vojstvom Mattie Binotta Ferrari možda bude ekipa koja će se boriti za šampionsku titulu. Ja to prosto ne vidim. Da li će Ferrari biti bolji, Srđane? Pa ne sumnjamo ni ti ni ja da će već 2020. Prilično smo sigurni, pa i 2021. Će već biti bolji. Pa čak i ove godine ja počinjem polako da vidim neke naznake gde mi govori, ne, neće se odjednom pojaviti na poziciji broj 3 u šampionatu konstruktora, ali da će se izdvojiti na jasnoj, grozno zvuči, ili šestoj poziciji, možda u nekom poslednjem trenutku uz dosta sreće se približi drugima, ali mislim da je šesta pozicija zakucana, ali da neće više biti ugrožene toj poziciji, da Alfa Tauri neće više biti protiv Ferrari toliko moći. Ja mislim da je to nemoguće. Bukvalno mi djeluje da je Ferrari našao neku vrstu svog puta. Dakle, makar tehničko-tehnološki, da je to makar uspela ekipa da nađe. To je utisak koji trenutno stičemo. Naravno, ovo su sve informacije koje dobijamo što putem javnih, dakle, mijenja, što putem nekih informacija, kao što Pavle kaže, koje i nama šalju ljudi koji su relativno bliski nekim krugovima. Yes. Međutim, dok se ne izađe na stazu, ne zna se prosto šta će se desiti. Činjenica je da mi pokušamo da razumemo i Red Bull, gde će Red Bull, šta će biti s Red Bullom. Za Mercedes, evo bila je primetba da previše posvećamo pažnje Lewisu Hamiltonu. Ljudi, da li mu posvećamo previše ili premalo? To je sad taj balans. Pa ne, ima i toga. Mene zovu ljudi koji su Srđani iz sveta fudbala, koji obožavaju Formulu 1. Zašto Lewisu Hamiltonu tako malo? Oni njega doživljavaju kao nešto najveće što postoji. Ali to je taj pogled na svet. Tako je. A Lewis Hamilton zaslužuje zaista čestitke i zašto mu posvećamo vreme? Čujte, nije bitno za koga navijete ili ne. Lewis Hamilton sada piše nove stranice istorije. I mi ćemo verovatno prisustvovati tome da će postati najuspešniji svih vremena. Da li u Portimao, Imoli ili Istanbulu, Srđine, ti ja smo doživjeli, to je izvesno. Ti ja smo doživjeli dve epohe. Da, dve epohe. Da komentarišemo dve epohe. Mi smo komentarisili Mihaela Schumachera. Ok, gledali smo, u stvari ti si tada više bio aktivan kroz jedan drugi vid novinarstva dok je Mihael Schumacher vozio. Nisi bio komentator, ali si pisao o tome. A ja sam opet pratio u to vreme. Dakle, dve epohe smo doživjeli kao ljudi koji volimo Formulu 1. Dva čoveka koji su u istorijskim knjigama po ne znam, najvećim uspesima, najveći broj pobjeda u istoriji ovog sporta. Ko zna, možda dočekamo i treću epohu. Ali ona će se neminovno dogoditi. Kada? Ne znamo, ali dogodit će se. Ej, super je bio jedan od tvitova Schumacherov intervju baš. I pitaju ga šta misli sada postoje se rekorde o tome da li će se sutra pojaviti neko. Čak jedan od britanskih kolega rekao možda Lewis Hamilton, koliko god to je nevjerojatno zvučeno u tom trenutku. Schumacher je rekao, pa okej, u ovom trenutku ja sam postigao to što sam postigao, ali rekordi su tu da se obaraju i verujem da će boriti. I on je rekao, ja nisam verovao da ću sustići Fangia sa 5 titula, a sada imam 7. Yes. E sad, neki klinac, neki, da li je to Mick Schumacher koji je rekao već Lewisu Hamiltonu, inače, Daniel Ricciardo je sjajno prokomentarisao taj dar koji je Mick Schumacher
predao prosto kacigu svog oca Lewisu Hamiltonu kao jedan od najboljih poklona svih vremena. I ovo vam, evo, saopštavamo, ali ovde imamo kacige, zaljubljeni smo u kacige. Jedan od naših ciljeva će biti da dođemo do replike te Schumacherove kacige, dakle, pošto ona označava sve to. I eru Schumachera i taj tranzit ka eri Lewisa Hamiltona, koja će uskoro, već je počelo, već traje. Tako da, iz perspektive neke i romantike, dakle, voleli nekog ili ne voleli, ljudi, to je istorija, to je fenomenalno. Tako da neki klinac možda negde sedi i kaže, ha, Hamilton će sada imati 7, možda 8 naredne godine, ja hoću 10. Koliko god nemoguće zvučalo, koje mogu da pretpostavit će se ovo desiti sa Hamiltonom? Niko. Čak ni ti koji si hvalio njegov prelaz u Mercedes. Ne, nikad. Ma, nisam, nisi najavio 100 pobjeda koje će doći. 70 pobjeda ima u Mercedesu. Ko je to mogao da predvidi? Ali ajmo da poštujemo to što je učinio. Ne, mora da se poštuje. Znaš kako, ja sam ovaj, vrlo sam praktičan po tim stvarima, znaš. I kada pričamo o nekim drugim sportskim disciplinama, šta vrednuješ ako ne vrednuješ rezultat? Znaš, kojim se mi kriterijumima baziramo kada proglašavamo najboljeg u ovom ili onom ako to nisu rezultati? Koji su to kriterijumi? Onda možda kažeš, ok... Emocije nisu kriterijum, to su emocije. Tako je. To znači, ja kad su emocije u pitanju, ja ću reći da je uvek ova zastava iza Ayrton Senna, to je moja zastava. To su emocije. Ali kriterijum mogu da budu samo osvojene titule i broj pobjeda. I tu priča počinje i završava se. Imaš brojeve. Imaš brojeve. Znači, zašto brojeve postoje? Pa upravo zbog toga. Moramo da ih vredno, moramo da ih poštujemo. Tako je. Da li mi a priori te ljude u svojoj glavi volimo, to je popuno, to je iracionalno. Popuno je nebitno da li mi to vrednujemo u svojoj glavi, ali mi moramo to da poštujemo i moramo tome da posvećujemo pažnju. Dakle, ljudi, to su i vrlo jednostavne stvari. Vidi, upravo si mi sad, izmamio si mi osmeh na lice, govorimo na primjer o tim uspesima. Evo, podsjetnik, to nešto na čemu pričamo, Ferrari, 238 pobjede u istoriji ovoga sporta, McLaren 182 i onda Williams 114, Mercedes sada 111, Mercedes koji će preteći uskoro Williams, to isto veliki moment za fabriku kakva je Mercedes. Dolazimo do toga da ćemo imati McLaren na poziciji broj 2 i dalje, do daljnjeg, a o njima ćemo tek pričati, dakle, Lando Norris, Carlos Sainz, ko zna šta još mogu da postignu do kraja sezone. McLaren ne zaboravljamo, ali da li ti ja možemo da se poistovjetimo nužno sa Van Valom, na primjer? Pazi, Van Val, koji je 9 pobjeda zabeležio. Inače, Van Val koji spada u grupu retkih, inače, spremaju se da naprave repliku tog bolida iz 1958. Inače, to je jedini bolid koji je svoj maksimalni broj poena u jednoj sezoni. Eto ti šta je nemali, tada se nisu bodovali sve trke, ali toliko su imali uspeha da na kraju su osvojili maksimalno broj poena. Van Val, jel imaš neku emociju, sad ja kažem u Van Val i kažeš, ne. Wow, to opisuje Formula 1. Ali za nekoga je taj Van Val neka emocija koja je za pamćenje za sva vremena. Jest. I sad dobiješ repliku, verujem i volao bih ja tu repliku tog bolida da ju teramo ovde u studiju, ne znam kako, ali bismo je progurali. Ali to je ta poenta, dakle u ovom trenutku... I to bez lifta. I to, na gurtnu. E, otišao nam je motor, dakle, pozdrav. Dakle, Motor otišao u Pančevo. Devojka dobila motor na nagradnoj igri. Mi inače ne organizujemo nagradne igre, nemamo kapacitete, što kažu da to organizujemo, to vam je zakonski veoma zahtevno. Ali sledeće godine, ko zna šta ćemo, ko zna čega će sve biti. Mi ne organizujemo nagradne igre, mi samo poklanjamo ono što možemo da poklonimo i zato sam i rekao, bit će neki poklona. I izmišljamo i navijačima, načine kako navijačima Ayrtona Senne ćemo nešto da pomognemo uz pomoć drugara, eto, uz pomoć Duleta konkretno. Koji su se javili, rekli, momci, evo vam. Evo, mi ćemo da toliko to. I mi to radimo, dakle ne... Ne uzimamo sebi, nego ćemo da poklonimo vama. Pa delimo sreću, ako možemo. A, Vanja je bio vredan, dakle, evo je ta kaciga. Vanja, to treba da nam uđe u studiju, dakle, to treba da imamo. Dakle, naravno, nadamo se i Hamiltonovu da ćemo dobiti, ali ova kaciga postala deo istorije. I evo sad, to ne je deo istorije bez Lewisa Hamiltona. Ok, ovo je već sa Ayrtonom Senom sada. To je ta kolekcija, ali... I Senina će doći, nemojte da brinete. To je nešto što smo sebi zacrtali jer nam je suviše zabavno, a u krajnjem slučaju moramo i da poklonimo ove kacige, pa moramo da imamo neke nove. Da, ovu jednu ne možemo da poklonimo, da. Dule će da nas ubije. Ali ako hoćete potpisanu Duletovu kacigu, potpisat će Don Pablo. Don Pablo, da. Da, dakle, čeka nas istorija, nego samo Mercedes je toliko siguran da će nešto veliko postići da prosto vam ponekad ponestane mogućnosti da se bavite, a onda i kad se
bavite, neko kaže, pa dobro, to već znamo da će se desiti. Imajte strpljenje i za Formulu 1, za nas, pa čujte, u ovim majicama, kako da remete, u ovim bojama, kad smo tako šlank, dakle, ali šta je pojnta? Kao bolje nismo izgledali. Tako je, ali vidi, 2022. ja mislim da ćemo doživjeti nešto što se Moto Grand Prix desilo, 10 godina ranije. Imali smo CRT timove, imali smo ekipe koje su kasnile 2, 3, 5 sekundi za glavnim vozačima. Danas u Moto Grand Prix 8 pobednika paju 10 trka. Imali smo ponovo sada ludnicu potpuno, ne treba to da govorim, imali smo haos, ajde tako da se izrazim, u Aragonu. Još jedna fantastična trka. Tako da, nisu ovi momci zaboravili da voze. Da, bolidi mnogo se više pitaju, ajde da se tako i rogobatno izrazim. 2022. uf, to bi mogle stvari da se izjednače. Ograničenje budžeta, lepo si rekao, da. To će igrati veliku ulogu već naredne godine. Hoće, ali dobro, znaš i sam, pričat ćeš ti sutra o tome, ne znam ko ti ne, ko sutra. Ne, sad do Formule 1 baš, ograničenje budžeta, ali, znaš. Ali MotoGP ti je, znaš, dobio si zabavu jer nema komandanta priče, znaš, nema komandanta Marka. Komandant Mark, opa, čekaj, komandant Mark, okej. Komandant Mark nije tu, da. Ko je tu Black Stena? Pa ne znam ko je Black Stena, to ti treba da kažeš ko je Black Stena, ali očigledno da je zanimljivo, zato što zanimljivo je ove godine jer nema ono ko vodi kolo, realno. Znaš, to je činjenica, nema čoveka koji je definisao prethodnih 5 godina skoro. Ja čak mislim da u opciji da Lewis Hamilton iz nekog razloga nije mogao da vozi ove godine, da bi takmičenje bilo, bez obzira što Valtteri Bottas upravlja Mercedesom, ne verujem da bi on taj Mercedes tako lagano doveo do titule, znaš. Pa evo, on sad, ne možemo da kažemo baš da je daleko od Maxa Verstappena, pa pri čemu, pod kojim pritiskom bi bio Valtteri Bottas u toj situaciji, kako bi vozio? Pa mislim da bi vozio još slabije nego što vozi. Tako je, a onda ko zna ko bi se tu tek pojavio. Pa opet, to samo naše observacije, ništa više od toga. Ne znači da ne poštujemo Valtterija Bottasa, samo ne vidimo tu vrstu kvaliteta. Ne vidimo tu vrstu kvaliteta, a zašto smo toliko kritični, dobijemo stalno, pa zato što ga se sjećamo iz Grand Prix trojke. Yes. Zato što smo njega imali veliko očekivanje, znači ne zato što mi njega mrzimo. A vidjeli smo Kimi nikog naslednika. Ne mrzimo, tako je, vidjeli smo nekog ko možda bude veliki potencijal. Nije to pokazao. Ništa drugo. I samo zato trpi kritike, ništa više, ne zato što postoji neki lični amonizitet, pa to smo već apsolvirali ispod. O tome nema priče. Nego, da završimo i priču o Ferrariju. Dakle, od Ferrarija šta da očekujete? Očekujte da bude bolji, samo strpljenja malo. Biće im potrebno vreme da se oporave. Malo više, s obzirom kakvo su stanje, malo baš više se ranili. Ali oni su se sami ranili. Yes. Što odnos ima prema vozačima? Što na pristupu u ovoj sezoni? Što u krajnjem slučaju i višim sile? Nemoj izboriti, COVID-19 je uticao da Ferrari zatvori fabriku dok su ostali radili punom parom. Tako da im bilo je svega za Ferrari, no... Znaš kada počinje, iz moje prizme, kada počinje propast Ferrari? Smrću Sergio Marchione. Kada počinje propast? A on je, šta ja tu mislim da je problem? Dakle, da nije usvojen njegov strateški plan, možda bi bolje prošli, ali usvojen je, a onda je on nestao. E, da ti kažem, njegov strateški plan bi došao od izražaja da je on ostao tu. To je to. Znaš, to je cela priča. I da je on taj koji taj plan nadzire, da je on taj koji jedan, mislim, pratite italijanske medije, znate vrlo dobro, on je jedan čovjek radoholik koji je radio 28 sati dnevno, ali bukvalno, i bio uz ekipu, i bio uz fabriku, i bio, znači, neko ko je bio vezivno tkivo za sve ono što je dešavalo u Ferrari. Kako je on nestao? Tako su se pojavili klanovi, tako se pojavilo, ja vučem na svoju stranu, Srđene, znači nije samo postaviti svoje ljude, znači on je bio vezivno tkivo za sve. Mnoge stvari bi se rešavale u hodu, bile bi drugačije da je čovek ostao na sceni. Odlaskom Marchionea pojavilo se ono što se zove, kažem, klan. Nije se dugo znalo u kom pravcu će Ferrari, mnogi su otišli iz te ekipe. Tačno je, da. Marchione je bio taj koji je želeo Matiju Binota za šefa, tačno je da je Marchione želeo Charlesa Leclerca umesto Kimi Räikkönena. To su sve bile njegove ideje. Ali, nema više Marchionea. Nema više čoveka koji je idejni tvorac cele priče. Nema čoveka koji povlači konce. Nema čoveka koji je u garaži konstantno. Nema čoveka koji kontroliše priču. Nema čoveka koji povlači neke nove poteze. Nema čoveka koji kad vidi da nešto ne ide, donosi nova rešenja. U Ferrariju kao da su mislili da će ako postavimo ljude koji je Marchione želeo, mi smo rešili problem i ne moramo ništa da radimo, sad čekamo rezultat. Neka učmalost je onako ušla unutar ekipe, znaš,
nisu našli adekvatna rešenja za, za postojeće situacije i desilo se ono što je neminovno. Desilo se da, Zrđane, znaš i sam, ti si poslovan si čovjek u smislu, imaš i svoju firmu i ne može firma da zavisi od jednog čovjeka. Ti moraš da gradiš, da napraviš neko ko će da ti pomogne, ko će ti biti desna, leva ruka, ko će da, da radi stvari kada si ti tu, da ti taj drugi bude tamo, da ti taj treći bude onde, da, znaš, da, da, da stvari funkcionišu, da imaš jedan kolektiv koji funkcioniše normalno. Ako ćemo da baziramo priču na tome da jedan čovjek radi sve, pa to je put u propast. Vidi, ja samo mislim da se polako pojavljuje neka svetlost. Da je to pojavljuje se, pojavljuje da, se, ali pokušamo da analiziramo ono što se dešava. Tako je, tako da mislim da u ovom momentu, pogotovo za odlazak u Portimao, koji ko zna kako će ti... Pazi, to je kratka staza, ima 15 krivina, ima dosta krivina, ali 4653 metre dugačka, niko je ne poznaje. Hajde tu da vidimo, malo podsjeća na Mugello iz te perspektive. Da. Niko nije bio u Mugello. Ideš sada u Algarve zapravo, Algarve je međunarodna staza, to je zvanični naziv za stazu u Portimao. Pa možda to otvara šansu, jer ne zaboravimo, u Mugello Leclerc u tom momentu zaista bio impresivan i da nije bilo toliko problema na tom dugačkom pravcu, ovde neće imati tako dugačak pravac, nije kratak pravac, problem će biti 15. ta poslednja krivina i mogućnost možda da to ipak se vidi dosta preticanja, tako da možda će to da odigra neku ulogu. Inače, kada pričamo o Algarveu, to fenomenalno vikend nas čeka, čekaj, idemo na fenomenalnu stazu, staza koja je inače toliko zahtevna, da uložili su dosta. Dakle, Algarve je rekao, mi smo novi slove asfalta stavili, izveli smo nove radove, kilometre kablova su sproveli, pošto prenos Formule 1 nije isto što i prenos drugih takmičenja, stiže i Moto Grand Prix, ali Formula 1 je na samom vrhu tehničkih televizijskih zahteva. Zašto? U 4K se prenosi, Moto Grand Prix se prenosi u 4K. Ljudi, vrlo jednostavno, živimo u digitalnom svetu. Rezolucija, ovo što sada gledate, nadam se, u Full HD-u, dakle 1920x1080. Pomnožite to sa 4. Dakle, mi pričamo 1920x1080 puta 4, dakle, i ovamo, i ovamo. Mi imamo kvadrat, ne punat, puta 4. Sada imamo 4000 i koliko beše? Ima dve, ima Ultra HD i 4K, dakle, jedno ispod 4000 piksela, drugo malo preko toga. E sad te 4000... bukvalno, pomnožite sa koliko to, Vanja, dakle, idemo, dakle, ne, puta dva je kada je reč o širini, mi dođemo do kvadrata, sad sam otišao predaleko, ali to mi je eksponencijalna funkcija koju dobijete da biste preneli podatke. Da biste to omogućili, morate da imate neverovatnu infrastrukturu. Dakle, neko me pitao zašto, na primjer, ne promenimo utakmicu koja se prenosi za NFL. Ljudi, to ne ide tako lako. Ja znam da to izgleda kao da se samo upali neka kamera. Imate neku utakmicu koju je NFL odredio da će prenositi. Sada vi imate prenos tih podataka preko satelita do nas u Evropi. Neko je odlučio da zakupi neki satelit i da to prenese. Nije to tek tako upalim i to se samo prenese. To je kao i za neke druge sportove isto. Na često ima ta pitanja, ali to su jednostavno, morate da razumete tu terminologiju i kao da neko ne bi hteo da neke stvari uradi, ali prosto je nemoguća misija. Vanja mi šalje informacije. 4096 puta 2160. Hvala, Vanja. Pa da, bez Vanje ništa. Dakle, bez Vanje. Bez Vanje Dom Pavla. Bez Vanje ne funkcionišu stvari. I dakle, hajde sada da ne budem lenj. Dakle, 2.073.600 piksela kako je HD, ako je 4096 puta 2160, ajmo kalkulator, nije ovo moje dakle znanje, da ne budemo lenji. Dakle, idemo na 8.847.360. Ok, više od puta 4. Dakle, ljudi, to raste. Dakle, to raste, to je opšta ludnica. Dakle, mi govorimo o tome da smo došli do jednog preozbiljne količine podataka koje mi moramo da imamo. Zapravo, bio sam pravo na početku puta 4, ne znam šta mi je danas. Matematika. Često znaš da budeš u pravu, ne znam šta ti je. Matematika, danas se nešto sam pošašaveo, ali činjenice da je Algarve morao... Pa dobro, juče je NFL sinoć, pa rano ustajem. E, u 3 ujutru sam legao. Ne tražim nikakve izgovore, ali... Ne, pa tamo, samo konstatujem. Ali bilo je kome stanje, ali dobro, bar smo Vanja ja pogodili ko će pobediti. Jeste, ali? Da, Kansas City Chiefs. Mi se sumio. Vanja, Vanja i ja smo možete imali... Možete mi kažete što hoćete me, ko da ste mi šama kupili. E, znaš šta, Vanja, moramo da zovemo Paju jednom u 99 yardi, pa to bi bilo fantastično. Pa nema potreba, nemoj da vam kvarim emisiju, pa ne znam ništa. Ne, ali dalje, ja mislim da bi bilo zapravo.
Da može, da može, biće Vanja. Da ga navučemo. Ja, što da hejtujem? Da hejtujem, šta? Snimimo podcast u kojem pričamo o pravilima. Pazi, Vanja neko ko voli formulu i zaslužuje da sedi ovdje sa nama. Ja ne zaslužujem da sedim s vama u NFL-u, ja ne znam ništa o tome. To je, čao, ali te volimo. Čao, dobro, to je pošteno. Ja vas. Dakle, da, recimo da sam se zbunio zato što sam kasno legao. Kao da. Prvi put u životu sam kasno legao, pa ne znam šta se događa oko mene. Ali činjenica je, dakle, da je infrastruktura bila potrebna da se promeni. Zašto to spominjem? Pa ogromne su pripreme u Portimao, je važan moment, dakle Portugalija davno nije bila u kalendaru Formule 1. Tako nije. Opet dolazim, znaš šta mi je žao, što ne vozi Formula 2 tamo. E da, opet da vidimo super. Ti klinci kako reaguju na ovoj stazi, znaš, kakvi su na, znaš, kako biraju ulaske u krivinu, kočenje, znaš, sve te, sve neke bitne stavke iz tog nekog menadžerskog ugla kada govorimo o momcima koji ne znaju teren. Uvek mi je zanimljivo gledam kako se ponašaju vozači u nepoznatoj teritoriji. Pa to znači, zato je meni pogled sada i to ka Charlesu Leclercu donekle, nekako pa se dobro bio snašao tamo. Jeste. Pa nema, nije sporan on kao neko ko je talentovan vozač, mislim, daleko od toga, nikoga u tom smislu ne osporava. Naravno, nego pričamo o nekim drugim stavkama kada je Ferrari u pitanju. Pada mi na pamet. E, i znaš ko još? Lando Norris i kompanije Carlos Sainz. Inače, jedan od komentara vaših je bio da bi Carlos možda bio, da bi Lando zapravo bio možda na trećem mestu na velikoj nagradi Eiffela da nije otkazao bolje. Dobar komentar, da. Odličan komentar. Jeste, dobri komentar. Jeste, nije nemoguće. Dakle, kada pogledaš, dobro je išao Lando, dobro je koristio gume. Jeste. To sve bolje izgleda, dakle, iz druge perspektive je promenio trku s obzirom na činjenicu da smo imali vozilo pa, bezbednosti. Ja nemam dilemu kad je Lando pitao, ja njega vidim kao tog jednog od tih lidera mladog, tog mladog talasa takozvanog. Ne treba brinuti za budućnost Formule 1. Imamo zaista sjajne momke. Sjajne momke koji će naslediti ove velikane i u tom pogledu možda je Srđan i ekonomska situacija dovela do toga da smo možda brže neke momke dobili u akciji. Svakako jeste. E sad opet dolazimo do priče, šta ćemo sa Georgeom Russellom? Šta ćemo sa Williamsom generalno? George Russell, da. Nikolas Latifi imaju ugovore do kraja 2021. u Williamsu. I sve se više priče bi George Russell mogao da bude višak u ekipi Williamsa. Pa, a gde ćemo ga smestiti? I to Sergio Perez navodno bi mogao dođu u Williams. Tako je. I gde ćemo smestiti George Russella ako to nije Mercedes? A Mercedes nije potpisao ugovor sa Lewisom Hamiltonom. Tako još je. Uvek. Dakle, očekujemo da će se to desiti. Ali... Trebalo bi, novembar će biti vrlo važan mesec kada govorimo o tim vozačkim postavama. Alfa Tauri je to saopštio novembar, čekamo i Haas, čekamo. Da, samo da napomenemo, izvini, Alfa Tauri, dakle, ajmo ovako, mi negde spekulišemo da će Gasly da ode u ekipu Renaulta. Dakle, da. To je to. Ali pre za 2022. Tako godinu, je, ne sada. Nego ne za 2021. Sada. Okon je Francuz, ima svoj ugovor, dolazi Alonso, ekipi ne treba da promeni i Ricarda i Okona, dolazi Alonso, to samo po sebi će biti tektonska promjena, dakle, dolazi u savršenom trenutku, očekivanja će biti ogromna. Alonso sada ne može, za razliku od nekih prethodnih godina, da kaže, bolid, gospodo, je motor Formule 2 i slične izjave koje ima. Ne, dolaziš u tim koji je sada ozbiljan tim. Tvoje da isporučiš. Okon je tu neko ko uči, stabilizuje se, vidjet ćemo šta će biti. Tako da Gasly najverovatnije ostaje Alfa Tauri. To je najverovatnije. Yuki Tsunoda, već smo rekli, ko zna šta će tu biti, dakle, da li će zaista biti promovisan ili neće. Pitanje da li će imati poene za super licencu Yuki Tsunoda. I to je pitanje. Dakle, pa da, potrebno mu je da bude među četiri u šampionatu da bi imao licencu. Da bi imao super licencu. Super licencu, ali dobro, može da vozi onih dodatnih 300 km. Može, svakako. Može da odradi on posao za super licencu, ali je bolje da bude među četiri, to je jednostavnije. Ali neko mora da stane iza njega da bi on to dobio. To je tač. Dolazimo do Georgea Russella. Ne postoji veći britanski talent od njega i Landa Norris u ovom trenutku. Lando ima ugovor s McLarenom, Russell je u čudnom položaju, čini se da je potez bio, neću reći nužno pogrešan, ali moram reći pogrešan, dakle otišao Williams i zatvaraju se jedan moment kada je u pitanju suvozači iz Britanije. Imamo Kyle Mailota. Da, imamo Kyle Mailota, koji dolazi iz Ferrarije, koji trkačke dolazi akademije. Iz Ferrarija, koji želi da ga integriše u Formuli 1 i dobit će prednost, znači nije to više samo Lando je Lando, Lando je pozicioniran Lando u ima McLaren. Svoje mesto, tako je. Imamo Kyle Mailota, čekaj, treba na... imamo Lewisa Hamiltona kao velikog šampiona, šta ćemo sa Russellom? Šta ćemo sa Russellom? Odjednom imamo pitanje šta ćemo sa Russellom. Russell koji, i ako ostane u Williamsu, pazi Pavle, ti sad već učiš se da budeš konstantno na začelju. Jeste. Ti sada već tičeš naviku da imaš jednu ekipi. Metu, Latifija. I nije baš pretjerano inspirativno, uz dužno poštovanje, to je Novajlija u Formuli 1. Malo nije inspirativno. I nije veliki šampion. Nije. A tebi Leclerc već ima godine u Ferrariju.
i poče da pokazuje znaki otpora, što se meni dopada, ali to opet s druge ali, strane povlači neke druge relacije i reakcije. Ali pazi sad, tvoja generacija otišla dalje. Max Verstappen je Max Verstappen. Alex Albon dobio svoje prilike pa ih dobija. Jeste. Imaš Landa Norrisa u McLarenu koji stiče sve veće iskustvo i samopouzdanje i zna kako se voze baš brzi bolidi i ti sad čekaš neku priliku negde nekad. Sećaš se šta smo rekli sredinom sezone? Ono što smo dobili ti ja kao insajderska informaciju, da Valtteri Bottas ne uživa poverenje bez obzira što potpisao ugovor na godinu dana. Ne isključuje mogućnost da sledeće godine vidimo Georgea Russella da bude otkupljen ugovor Valtteri Bottasa koji je potpisan i produžen. Tako je, da vidimo Georgea Russella naredne godine već uz Lewisa Hamiltona. Juniorski vozač Mercedesa. Jeste. Dakle, i ulažeš u principu u nešto što je izvesno. Russell je tvoj projekat, ideš dalje, šta će biti sa Lewisom posle 2022. godine, vjerojatno će ostati u Mercedesu, ali imaš vozača koji će naslediti Lewisa Hamiltona. Inače, ja sam, mislim, ti i ja smo o tome pričali još sredinom godine, tako da meni je to jedina realna opcija koja Georgea Russella, da kažem, vezuje za nešto što se zove dobar projekat. U suprotnom, ako Bottas ostane u ekipi, pa kako možda napreduje George Russell i dalje? Ne vidi mogućnost. Pa ne znam, pa čak i ako ostane Williams, jedino Williams zaista da u 2022. ako ne nađe drugo rešenje i ako uopšte ostane u Williamsu, stvori taj neki konkurentni bolid. Jeste, ali treba da prebrodimo i tu 2021. Što neće biti lako. A, to, a otvara pitanje i drugog vozača u Alfa Romeo. Dakle, čekamo potpis. Što? Kimi Räikkönen, što Mika Schumachera? Jeste. Mada se priča navodno da je Antonio Giovinazzi dobio veće poverenje ekipe zahvaljujući rezultatima, ja to ne vidim iskreno. Ne vidim, mislim ja. Da je to samo priča ja i da je tu rešena stvar. Ko će da sada kaže Miku Schumacheru ne, ti ne dolaziš u Formula 1? Ne postoji gotovo niko na planeti Zemlje obožavalaca Formula 1 koji se nije uzbudio kada je rečeno još jedan Schumacher. Mik, posle onove predaje kacige Lewisu Hamiltonu još pride. On sada već više nije vozač Formula 2. Jedino ako se u Hasu nije promenila neka stavka, pa mada za Haas navodno je odbijena definitivno ponuda Dmitrija Mazepina, to je kategorički je Jim Haas rekao da bez obzira na tu bezobraznu novu ponudu koju smo nema promjene ništa u stavu, da oni ostaju u Formuli 1 i da nema ništa od prodaje ekipe Haasa. Pa ajde verujemo Džinu Hasu da je to pitanje. Opet to implicira da će neko od vozača iz te Ferrari akademije, a navodno je Kylo Milot tu prva opcija da naredne godine bude u Hasu. Što nas dovodi do toga šta će biti, rekli smo sa Romanom Grožanom, ide verovatno da vozi hiper automobile. Jeste, za Peugeot. Za Kevina Magnusena teško da će biti mesta, teško. Tako da ostaje još jedna pozicija. Čak i Helmut Marko rekao, ljudi u Hasu je gotovo izvesno da su popunjene mesta, mada je dodao da ne želite da vozite za Has, ali dobro. Ali da pohvalimo Has iz jedne perspektive. Roman Grožan, osim što ima sjajnu trku, Has, pričali smo na početku i o tehničkim aspektima formule, nekim od tehničkih aspekata, Has je uveo na granične ploče koje imate na zadnjem krilu, taj novitet, dakle ta rebra koja su isečena i koja sve veći broj timova koristi. Tako da razvoj Formule 1 je, mi još nismo se dotakli gomili nekih tema koje ćemo tek obrađivati. Radimo mi na tome i iskupljamo i mi našu tehničku ekipu. Dakle, strpljivi smo, imajte... Nemojte da ne moramo sve da otkrivamo. Da, polako, ali radimo na tome i imat ćemo podcaste, mi ćemo raditi kad bude bilo pauze. Da, i nećemo, i bavit ćemo se tehnologijom, i elektro, i motori su unutrašnje segmente. Sve ćemo i da pokrijemo zašto, pa zato što to volimo, jednostavno. Tako. Ali, Has, hajde da ih pohvalimo. Ljudi su uveli inovaciju koju sada svi kopiraju. Ferrari, Mercedes, Red Bull, Alfa Tauri. Šta vam to govori? Ne postoji tu loša ekipa. Loša je samo u poređenju sa nekim vodećim, na primjer. Ali su sve to vrhunski timovi, to su neverovatne tehnologije i svi prate svakoga. Dakle, tamo neki Haas, koji toliko kritikujemo, su ostali timovi gledali i rekli, aha, ovo rešenje, ajmo da probamo, ide u simulator, to je prvo ide u CFD, Computational Fluid Dynamics, o čemu govorimo? Idemo da napravimo praktično u virtualnom svetu imitaciju toga što su radili, ajde vidimo efekte, korelacija kaže da bi ovo moglo biti dobro, ajmo na model, idemo u vaznošnje tunule potvrđuje, ajmo na stazu. I odjednom Haas postavlja trend za celu Formulu 1, a jedva osvaja jedan poen. Koliko je potrebno da biste uspjeli? Da, i nešto sam hteo još, pošto, ajde da ispoštujemo i naši gledaoci, dragi. Naravno.
jer čitam ovaj redovno šta se dešava na YouTube-u i vidim da su silne pohvale, mnogi su onako i emotivno i vezani za Romana Grožana. Sećaš se da smo ti ja i komentarisali te trke u Grand Prix dvojici, stvarno je odradio perfektan posao. Jest. Odvezao fantastičnu trku i nema dileme i ljudi, to je ona ista priča kao za Bottas. Tamo nema loših vozača. Ima samo oni koji u jednom momentu, šta sam ja rekao za Grožana i šta mislim realno o Grožanu? Mislim da negde da je u Grand Prix dvojici da je on doživio neki svoj maksimum i da je to što je isporučivao u dvojici da je prenao u Formuli 1. Bilo je tih fantastičnih rezultata u Lotusu kada je Lotus bio da sjajna ekipa, kada je vozio te demo sa Kimim Räikkönenom, ali onaj incident iz moje prizme, incident koji se dogodio na Spa-Francorchampsu kada je imao kontakt sa, tačnije kada je upropastio trku Fernanda Alonsa, rekao bih da je odredio njegovu dalju karijeru. Ne vidi se napredak. I to je činjenica. Roman Grožan nije napredovao. I ne možemo to nikako da... Ja prosto ne mogu to da vidim drugačije i ne mogu da sagledam priču iz neke drugačije prizme da je Roman Grožan prosto taj potencijal ostao neiskorišćen. Za razliku od njega smatram da pokojni Žil Bianki, da u vreme kada je vozio Grand Prix dvojici, da je on iz trke u trku pokazivao napredak, da je on u Formuli 1 postao bolji vozač nego što je bio u dvojici. I mislim da je Žil Bianki bio potencijal za šampiona. Roman Grožan, jednostavno, iz moje prizme, to nije. Ali mislim da si sjajno opisao u prethodnoj emisiji taj pritisak kojem je bio izložen i sve što se događalo je mnogo uticalo na jednog mladog čoveka. Mi zaboravljamo da su to ljudi. Jeste. Dakle, to izgleda kao... mašine. Aha, gledam ga na televiziji, pa on šta ga briga, vozi Formulu 1, sve jednostavno. Ljudi, pritisak koji ti ljudi sami sebi stvaraju, koji mi svi u našim životima stvaramo. Jeste. Ja nešto nisam završio, trči tamo, pa se osjećaš loše. Pa onda naleti ti na neke pogrešne ljude koji vide, aha, on, na primjer, Grožan, ili ti, ili ja, ili bilo ko, aha, vidi, on se nešto izvinjava, takva je kultura, ajmo to da zloupotrebimo. Neki to prihvate, neki ne. Dovoljno je jedna osoba na pogrešnom mestu u pogrešno vreme. Izgubite kompas. Treba se vratiti. A u Formuli 1 vas gleda milijardu ljudi. Bukvalno. Taj pritisak niko od nas suštinski nije osetio. Tako da... A neki se gube pod pritiskom. Gledate 100 ljudi pa izgubiš se pod pritiskom. Pročitaš jedan loš komentar, ti si automatski izgubljen. To je sve zavisi od karaktera tako čoveka. Tako je. Ti kako posmatraš i život, i stvari, i komunikaciju. Tako da, ali zanimljivo mi je, spomenuo si francuskog vozača. Dakle, mi pričamo o francuskoj školi koja ima sad sve bolje rezultate. Pierre Gasly je tu, Esteban Okon je tu. Na što nismo rekli? Teo Puršera. Tako je. Imaš pitanje baš za to. Dakle, Miroslav pita da čuje mišljenje o Teo Puršeru. Mi nismo preplanirali ovo. Da. Ti si spomenuo Teo Puršera na početku godine. Znaš da je već prešao dvojku. Da, ali ti si mi rekao, da. Srki, gledaj Teo Puršera. Znam kad si mi rekao da ispratim Teo Puršera i evo, dobio je poziv da zadnje dva vikenda vodi Formula 1 Shakiru. Da, dobio je poziv. Miroslave, kako ga mi gledamo? Pa evo, osmeh na licu. Klinac je fenomenalan. Fantastično. Ljudi, on je napunio, proslavio je 17. rođendan u avgustu mesecu. A bio je do poslednje trke kandidat. On je u stvari bio do poslednje kruga kandidat za titulu u Formuli 3. Jeste. On je izgubio, od Pjastrije je izgubio, bukvalno za dve pozicije je izgubio titul. Ma pogledaš rezultate, to nije... Debitanska sa 16 godina, ljudi. E, prvi... Teo Puršer je već sada zvezda u Francuskoj. Pre dve godine je šampion francuske Formule 4. Prošle godine u Nemačkoj je šampion Formule 4. Ove godine u Art Grand Prix vice šampion Formule 3, svetske. Tako, i evo ga već u Formuli 2, gledat ćemo ga naravno u Bahrenu sa velikim zadovoljstvom. Šta da kažem, vidim u njemu šampiona. Francuska škola, fantastična škola. Fantastična, znači Francuzi šta su sve izbacili tokom prethodnih 10 godina, to je fantazija. Zaista fantazija. Nažalost, Srđane, imamo među u toj francuskoj školi dvojicu koje su tragično izgubili živote. Jeste. I Žila Bjankija i Ubera, kome smo pomeni bio mjesec i po dana, recimo, on je nevjerovatan, užasan onaj incident koji mogli ste gledati. To je baš velika tragedija. Velika tragedija, da, na Spa-Francorchampsu. Ali kažem, koliko je Francuska iznedrila tih talentovnih vozača, da li smatramo da je Puršer možda i dan talentovaniji? Pa ako pričamo o godinama i onome što je ostvario, a verovatno jeste. Pa mogu ti reći, jeste. Ja nisam vidio ovakve rezultate kod Francuza, uprko svima koji su bili dobri.
Teo Porcher. Sećaš se u to vreme Grand Prix dvoje kada je Grožan je osvajao titule u konkurenciji Žila Bjanki. Ali pristup Žila Bjanki je bio nekako dečački. Žil Bjanki je, zavisi kako ustane tog dana. Ako je ustao dobro, ako je raspoložen, oduvaće na stazi Romana Grožana. Ali to će se desiti jednom u dva meseca. Odustaće, toga nema. Odustaće Porcher, takav kontinuitet. Sprint trka, subotnja trka, onda u kontinuitetu ima dobre rezultate. Koristi svaku moguću šansu. Dečak sa 16 godina. 17 je napunio u finišu šampionata, ne zaboravite to. On je počeo takmičenje sa 16 godina. Ma momak je čudo jedno i o njemu ćemo tek slušati. Da, Porcher, ja pamtim Porchera baš zbog toga što znam da si mi ti rekao. A to je ono vreme kada si ti imao koronu, pa jeste. Nismo radili zajedno. Jeste. Ja sam sam radio u to vreme, pa prosto eto, nisam imao, da kažem, podršku u smislu da je neko bio sa mnom u kabini, pa sam se sam, prvi sam se upoznao sa njim, eto, to je jedini razlog. Ali... Da, izvinite, korona, to je COVID mi dovodi do jednog pitanja, dakle, zašto je bilo potrebno da se pojavi ova grozna korona, ne mogu baš cijelo pitanje da pročitam, da bi se u F1 vratile neke legendarne, čak dobre staze? Pa... I to je dobro pitanje. Zašto je bilo potrebno? Pa zato što neko ima malo drugačiji plan. Dakle, Liberty Media konkretno je nastavila na trend koji je postoji Bernie Ecclestone. Mada je Liberty Media neke stvari radila dobro, neke je radila mnogo loše. Evo sad se pod znakom pitanja postavlja, pod znakom pitanja je šta će biti sa velikom nagradom Brazila. Uhum. Tretman koji Brazil dobija je nesvakidašnje loš. Mogu da pretpostavim da smatraju da možda tržište nije toliko važno ili da je nešto drugo posredi, da ne mogu da plate koliko bi želi. Ali vi ostajete potencijalno, mi ostajemo potencijalno bez Brazila. Katastrofa. I savršeno, Nix je postavio, ako se ne varam, dakle... Da, odlično pitanje, Srđane, imamo i drugu, Daš, imamo sada, znaš da sam ja ono bolesnik i kad je hokej u pitanju, da imam ogromnu strast prema tom sportu i čitam već najave za nacionalnu hokejašku ligu, NHL ligu, koja je najjača na svetu za narednu godinu. Mnogi klubovi su rekli da se neće takmičiti naredne sezone, pazi, mnogi, ali jedan broj klubova koji je važan za celu ligu, da neće igrati ukoliko ne bude bilo publike. Da su spremni da celu sezonu propuste ukoliko ne bude bilo publike. Jer bez publike nema izvore prihoda. Znaš, gube mnogo... To je pitanje opstanka, to sada nije pitanje... Gube mnogo u finansijskom smislu i lakše im je, tačnije, finansijski im je isplativije da ih nema u takmičenju, nego da igraju tako što će utakmice imati bez prisustva navijača. I onda dolazimo i do toj sekvence kada pričamo o Formuli 1, pričamo apropo staza i tako dalje. Mnogi nisu spremni prosto da se prihvate organizacije jednog Grand Prix u Formuli 1 ukoliko neće dobiti, nemaju tu vrstu finansijskog stimulansa jer će tribine da zvrve prazne. Kome je u interesu da tribine zvrve prazne? Znaš, treba da imaš jednu ozbiljnu bazu kada govorimo o novcu, znaš, da ulažeš sad u nešto što je velika neizvestnost. Vidi, sad kao i uvek u životu i ima dobrih, ima loših strana. Evo, možda si zapravo upravo dao odgovor, sad ovo je samo zaključak na ovo što si rekao. Zašto su se pojavile? Pa možda su spremne da podnesu trošak. Tako je. U sklopu marketinga i dolaska ponovo u Formulu 1. Bravo. I da na taj način, da to se zove cost of acquisition, u ovom slučaju je dakle trošak sticanja čega? Ne publike, to se često u marketingu koristi, koliko mene košta da bi prodao, da bi se neko prijavio na newsletter, da bi nešto postigao, neki cilj. U ovoj situaciji, koliko mene kao stazu, ovo je sad samo pretpostavka, nas dvoje bukvalno pričamo, pa da. Te temu smo prvi put dotakli ovako, koliko mene košta ako sam organizator trke da ja dovedem Formulu 1? Evo ti Mugello, pripada Ferrariju, ali Mugello može da bude vrlo profitabilan ako tebi dođe 100.000 ljudi za vikend na trku. Ne samo za Mugello, za Firencu, za okolna sela, gradiće, restorane, to je cela industrija namenska, to je industrija turisti, to je sportskog turizma, je vrlo ozbiljna industrija. Kako ne? I ti sad kažeš, aha, Mugello, sad da ne ulazimo da li smo za, protiv, tako dalje. Recimo da, ajde, hipotetički kažemo da, ok, više nas je za Mugello da bude u Formuli 1. Mugello dobije svoje mesto. Zašto? Zato što je prikazao šta može da učini. Portimao, njemu se isplati da ima prazne tribine.
Jer ćemo mi dobiti trku Formule 1 u Algarve u prvi put i kada i vidimo... I trku MotoGP-a ćemo dobiti. Tako je, na isto mesto. I sada zašto bi, ako bude dobra trka, a staza je fantastična, jedva, jedva čekam Pavle da vidim šta će da radi. Znači, bolidi da le... Isto kao pred Mugello, osjeća se kao malo dete. Dobro, to ti si ja uvijek osjećamo za Formule 1. Ali, i ti sad dođeš u Algarve i kažeš, aha, vidi ovu stazu. I publika kaže, vidi ovu stazu, mogu bih da odem u Portugaliju. Sada to dolazi na nacionalni nivo. Vlada Portugalije, ne kažem da je u sjajnoj situaciji, ali je dosta racionalno bilo u poslednjih 5-6 godina, kaže, ok, možda se nama isplati da uložimo koliko god je potrebno. A pride Liberty Media da bi spasila sport, kaže, čekaj, subvencionisat ćemo. Ne morate da platite X ili Y, ali da imamo trke, jer moraš negde da ih održiš. Sigurno. Kompleksna tema, Nik si otvorio super temu. Jeste tema, super. Super tema. I lepo si se nadovezano ono što sam ja rekao, to je suština definitivno, znaš, to je da bi se negde pojavio, moraš da preuzmeš i finansijski rizik i organizacioni. Ali Srđane, da li će sledeće godine u ovakvoj konstelaciji snaga, kad ne znaš, da li ćeš ponovo da se prijaviš? To je sad... Da li će mu djelo želeti da ponovo ima trku Formula 1, a da nema navijača? I da nije hiljadica trka Formula 1. Tako je, pa nisam siguran. To je Ferrarija. Nisam siguran. To je sad, mi nemamo odgovore. Dakle, to je sada pitanje nemamo. Ko, kako, šta meri, gde, koja su razmišljanja. Šta još mislim? Ti sada moraš malo da se kockaš. Kada će proći period COVID-a? Kada će proći? To niko ne zna. To niko ne zna. I ti sada moraš da rizikuješ. Sve su to proračunati rizici na osnovu onoga što najbolje znaš. Pa znaš kako, ja verujem ove trke što se organizuju u tom letnjem periodu da oni su spremni da preuzmu vrstu rizike, jer vidi šta se deša, evo nas u mesecu oktobru, sad će novembar. Bilo je reči, čim Turska, dođe... Smo rekli Turska 100.000 ljudi. Pa evo, Turska bez publike će biti. Bez publike. Bez publike. Smanjen kapacitet i u Portimau takođe. Smanjen će biti kapacitet u Imoli. Imoli nešto, ako se ja dobro sećam, 13.000 ljudi će biti u Imoli. I to, sada pričamo o 13.000 ljudi. Šta će biti do sledećeg vikenda kada se bude vozila velika nagrada Imoli? Da li će biti uopšte navijač? Evo Italiji, COVID divlja ponovo. I to divlja, kažu, gore nego u martu mesecu. Jeste. Šta ćemo da radimo do sledećeg vikenda? Pitanje, ja čak razmišljam o tome, da li ćemo Srđani imati Imoli uopšte. Čak sam došao do te faze. Tako je, to isto postoji kao pitanje. Ali bukvalno sam došao do te faze da li će biti Imole uopšte. Ali to su sve neke teme na koje jednostavno možemo da polemišemo, a pravih odgovora iz ove perspektive nema. Da, ali i da napomenem, to je Zoran Živko koji je sjajno pričao koliko su stvari povezane. Dakle, ako niste ispratili taj podcast, taj Lab 76, obavezno pogledajte gde je pričao o tome. Na primjer, Gerhard Berger, ne samo što je legenda Formula 1, nego čovjek ima logističku kompaniju, koja špediterijsku kompaniju koja zapravo i tekako prihoduje od Formula 1. Slična priča sa Brazilom, dakle, mi emotivno gledamo, ostaćemo bez Brazila. S druge strane, Stuart Colling je to super napisao, dakle, kada govorimo o analizi, Monako ne plaća da bude u Formula 1. Ne plaća ništa. Da. Brazil trenutno ne plaća ništa. To je deal koji je napravio Bernie Eccleston nekada davno. Inače, i Colling podsjeća na to. Bernie Eccleston ima plantažu kafe u blizini, u Brazilu, baš blizu. Gle čude. Kako kela za priz. Dakle, da. Bernie Eccleston koji ima plantažu. Dakle, baš iznenađenje. A istovremeno je vlasnik Hungaroringa, pa eto. Ali dobro, to je Bernie, to je neka druga era. Nego je point u tome da sve to utiče na to kako će izgledati kalendar. Dakle, zato kada pričamo o tome da se neke staze pojave ili ne, nije sve tako crno-belo. Sad mi nešto volimo ili ne volimo. Naravno. Baku je plaća 25 miliona dolara godišnje da bude domaćin trke Formula 1. Sada zamislite, dođe jedan Brazil i sada priča samo o poslu. I kaže, mi ćemo vam dati nulu. I dođe Baku i kaže, daću vam 25 miliona dolara. Ali znate istorija. Ima cenu ili nema cenu. Tako da su to stvari, a opet ne možeš da zameriš Liberty Media ili nekome, jer evo kad je krenula kriza, ako nemaš zalihe novca, nemate. Inače kad nestane novca, da nema ništa. Nema, ugase se svetla i to je to. Feničani ga izmislili, to stalno pričamo. Tako da to je odlično pitanje, kompleksna tema. Međutim, samo bih napomenuo, Portugalija od 1996. nije bila u kalendaru. Od čuvene pobjede Žaka Vilneva, to ako niste gledali, evo vam poziv o preticanju u poslednjoj krivini sa spoljne strane. To se ne radi, to ne radite.
No, pričamo o Moto Grand Prix-u kada to neko uradi, wow, šta je uradio? Jacques Villeneuve, u to vreme Novajlija u Williams Renault, je proterao ceo bolid Williams Renaulta, dakle, u poslednjoj krivini sa spoljne strane. I jeste bio na svoju ruku. Znači, čovjek nije imao drugo rešenje. Nije imao drugo rešenje. I još je vežba u treningu, razmišljaju, kažu mi svi, nemoj to da pokušavaš, Jacques, završit ćeš u zidu, ali ipak Villeneuve. Trkački gen, šta će? To, trkački gen. Inače, Williams Renault, 5 pobjeda u 6 trka kada u toj eri. Šta je bio Williams tada? Samo Schumacher 93. pobedio. I naravno, nemojmo zaboraviti kada pričamo o Portugaliji, to je važno mesto. Tu su se dešavali istorijske priče. Samo prođite kroz istoriju. Ko je zabeležio prvu pobedu? Vanja, možeš drugi kadar, dvoplan. Vanja, dvoplan. Vanja. Ko je zabeležio pobedu? Ko je zabeležio pobedu prvu u Portugaliji? Mister Sena. Nismo mi slučajno dobili danas baš. Tako ovaj. Je. gde je potencijalno nastao najveći duel između Alana Prosta i Artura Sene? Pa Portugalija i tekako odigrala važnu priču tamo. Pričat ćemo o svemu i u petak. Jo, jedva čekamo. A sledeće nedelje, tek trenutno ruke, no. Vanja, koliko trajamo? Jesmo na jedno sat i po dva? Zapričao smo se. Dobro, sitnice, imamo još samo par nekih tema. Utorak ćemo Dragana odugostimo. Da, biće zabavno. Rekli smo, Dragana priprema za Imolu, priprema ona strategiju za trku, tako da ćemo, nadam se da će biti Imole, ali to nam je ideja nekada, niste je dugo videli, pa... Pa taman malo da se ispričamo, iz te perspektive. Da, dakle, kada pričamo, eto, Portugali vraća se posle mnogo godina i nadamo se da će biti trke u Imoli, nadamo se Turska, Bahrein, Šakir, Abu Dhabi, svakako ćemo posjetiti. Ima tu još tema, dakle, malo pre smo spomenuli, na primjer, a kada pričamo, ajde, Portugali, George Russell spaja se pomalo od priča i rekao da će zone otklizavanja biti vrlo zahtevne, i ne samo to, već da silazak sa staze će biti problem. U Mugellu smo videli da je Formula 1 bila spremna da kaže, ok, silaziš sa staze, međutim, zona otklizavanja nije tako jednostavna. Šljunak je odmah tu pokraj piste i puštaćemo vas da manje više siđete sa piste, zato što je silazak sa piste toliko opasan sam po sebi, kao što je mogao da posvedoči Lance Stroll na kraju, da je to na neki način ono što će vas zaustaviti da vozite zapravo na neki način opreznije. Tako je. A zanimljivo je, Spa vraća šljunak pokraj staze i vozači kažu da se slažu sa time. Pa dobro, ok, mislim. I morate priznati da se ja slažem s time isto. Vidi, nije... Nisam vozač Formule 1, ali mi se dopada više ta opcija. Ali naša. Vidi, to smo videli u Mugellu. Drugo, pričali smo, ajmo da pogledamo Moncu. Parabolika je potpuno druga krivina od kada možeš da siđeš 3 metra van staze. Tako je, slažem se. Znaš, rizik je mnogo manji. Manji je, tako je. Mnogo manji, a parabolika ipak bila izazov za tako svaku je, generaciju vozača. Ta vrsta rizika se meni više dopade, znaš. Ako napraviš grešku, ti si završio priču. I više mi se to dopade. Vrlo interesantno. Da. Vrlo interesantno. Ne znam, Spa koja kaže da će pripremiti se i za Moto Grand Prix trku. Pa pričali smo o tome, 80 miliona evra u igri i da, pripremaju rekonstrukciju staze. Govorili smo u prošlom podcastu, dakle, jedva čekam da vidim trku, to ću obavezno gledati, MotoGP na Spa. Zamisli, to nekad davno smo to održavali. To bi mogli i da idemo. To obavezno to prenosimo sa lica mesta. Zamisli samo prolaz kroz oružje. Ja gledam. Ne, ti gledaš. Ja gledam. Ti si poseban gost. Ja sam gost, ja samo gledam. Dakle, sve. Najbolje sedišta, propusnica, nema nikakvih problema. Okay. I... Rešeno. Zamolit ćemo i tvoju omiljenu ekipu da ako... Mada ti ćeš sledeće godine biti Petronasov čovjek. Aha. Da, hoću. Pa da. Da, sad se setio da učemo priču. Da, budimo realni. Malo mi je mozak ovaj usporio. Zbunio sam te posle duže vremena. Jeste, usporio mi mozak. Bro. Evo ovako, ovo je Pajina kaciga. Jeste. Vrlo jasno deklarisan čovjek. Da, pa imam pitanju. Dve svoje, mislim, ovu duletovu, to je moja to. I opora, da. Da, Sena i Rossi, to su tvoji. To su moji, da. To su moji. Kad ove, pričam auto, moto, sportu, to su moji, da. Jorge Lorenzi, to specijalna Ghost Recon kaciga, dakle... Vrlo, vrlo zanimljiva kaciga. To je iz šampionske 2015. godine, potpisana na viziru. Elem, da se mi vratimo Formuli 1. I ne samo Formuli 1, dakle, eto, pripremamo polako li sigurno vikend. Nismo se dotakli još jedne stvari. Racing Pointa koji je rekao da planira da za narednu godinu preuzme oslanjanje iz Mercedes iz 2020. Da. Godine. Ne prestaje Racing Point, to je Aston Martin, da gura temu, da gura stvari. Timovi se ostali bune,
ali Racing Point kaže da je to dozvoljeno i da imaju pravo to da učine, dakle, bukvalno će uzeti pa Mercedesov dobili, menjač i delove koji idu uz to. Oni su dobili vetar u leđe ove godine s odlukama FIA, tako da to je to, mislim. Drugi timovi pristali, odustali od žalbi, je li tako? Da. Vidjet ćemo samo šta će dobiti. Drugi ovi... dobijaju. Da, tako je, u toj konstelaciji. Gde je trgovina? Snaga. Tako je, trgovina negde jeste, a... Jer spominjali smo, izvini, žetone. Možete, pravilnik trenutno kaže da ukoliko koristite komponente partnera u 2019. određene, u 2020. možete da uzmete, dakle, te delove i primenite ih na svoj bolid bez potrošnje dva tokena. Šta to konkretno znači? Aston Martin će, dakle, Racing Point postaje Aston Martin, dobiti priliku da razvije bolid na nivo ovogodišnjeg Mercedesa i da zadrži dva žetona za dalji razvoj. A stiže mu Sebastian Vettel. Ozbiljna priča. Vrlo ozbiljna priča. Mislim da zahteva malo više vremena, da. Da, zahteva, ali samo... Da posjetimo, čisto da konstatujemo šta se dešava. Da ne zaboravimo da će to biti ozbiljna tema. Za sada su to osnovne informacije, timovi ostali kažu da se bune, međutim, to nije prvi put da smo to gledali. Dakle, Racing Point je to radio Alfa Tauri, to je Toro Rosso je radio sa Red Bullom, nije to novitet. Tako da Aston Martin, mislim da pro sledeće godine može da se ozbiljno bori, ne samo ne. Za tu poziciju broj 3. Pa zato smo i rekli negde na početku podcasta, ne želim da još dobiju Adrian Njuje u pride. Pa zamisli što. Želim da taj čovjek ostane u Red Bullu, da imamo, da kažem, neku konkurenciju koja će biti zdrava Mercedesu i, ja verujem, i Ferrari u nekom doglednom periodu. Dobro, čeka nas sjajna trka u svakom slučaju. Čeka nas sigurno, da. Lewis Hamilton, Juri, sledeći korak pobedu. U istoriji, da. Prosto ga juri pa ga juri. Jeste. Mercedes se približava Williamsu. Priča i imamo onu priču oko trećeg mesta konkurencije konstruktora, koja je fantastična. 120 poena za Racing Point, 116 za McLaren, 114 za Renault. Da, fantastična je borba. Kakav i uživam poziv. U toj, znači, po treći. Pa nešto, ulazimo mi sad u jednu dobru seriju. Ti si onako, ti onako jesi. Ja sam u seriji. Svaki nedelji, ali kada je Formula 1 u pitanju narednih koliko? Nekih 7 vikenda, mi imamo 6 vikenda, imamo 5 trka ili tako nešto. Znam da je neko zgusnut kalendar. Ide. Do 13. decembra. Teče. Do 13. decembra trajamo kada je takmičenje u pitanju. Zapravo, sad ćemo još nekako i biti, da kažem, ajmo, ovako tempo. Dakle, 25. oktober prva trka. Već 7 dana kasnije druga trka. Dakle, ide Portugalija, pa ide Emilija Romanja, to je velika nagrada, da. Emilija Romanja. I onda pravimo pauzu, dve nedelje pauze, idemo na autodrom Enzo Edino Ferrari u Imolu, pa ponovo dve nedelje pauze, međutim onda... 29. novembar, 6. decembar, vikend za vikendom Bahrein, pa sledećeg vikenda, tri vezane vikenda, Abu Dhabi de 13. decembar. Da, baš kao početak sezone, kad smo imali ta tri trostruka vikenda, da. Smo imali sa malim pauzama. I onda Nova godina. I onda, da. I onda Nova godina, pa je. Ovo godinu u nekom okruženju, kojem, da. Kakvom vidjet ćemo. Da. Pa ovde, hoćeš ovde. Možemo, da. Eto, imali smo pitanje Nikse, kada ćemo direktne prenosi, da, za Novu godinu. Za Novu godinu možemo napravimo nešto. Da, da nešto. Da. Inače, ovde je pozdrav još jedan samo da iskoristim priliku za karting centar Jagodina se javlja i kaže, pratimo Formu Autosport direktno sa karting staze kroz školu, karting za decu i odrasle, podižemo polako svest o kartingu, sportu, Formu 1 i malim koracima, popularizujemo celu priču. Pozdrav od Saše. Pozdrav od Saše. Pozdrav Saši. Dakle, svima. Hoću NASCAR. NASCAR, ja. Moramo NASCAR. Ne da moramo, želim. Pa evo, ajmo samo da trenutno stanje u NASCAR-u. Dakle, Vanja, jesi nam dobro? Nešto se desilo, ali nadamo se da je sve u redu, da niko nije pao i da je sve u redu u samom studiju. Aha, okej, u sobi pored. Nema veze, nadam se da su svi živi i zdravi. U svakom slučaju, da podsjetimo, trenutno smo u fazi kada imamo još tri trke do kraja. Tri trke do kraja, imamo jednog čoveka koji će se boriti, znamo ime jednog čoveka koji će se boriti za titulu. I to samo da dodamo, dakle, Kansas, Texas i šta nam je treće? Texas, Martinsville i Phoenix. Phoenix su ostali, Kansas, da. Smo sada imali, Kansas Texas, smo sažvakali. Martinsville, ali oni su poslednji deo priče. Tako je. Pre nego što idemo slagalice pre velikog finala. Tako je. I osam vozača. Kevin Harvick, Denny Hamlin, idemo redom. Brad Keselowski, Chase Elliott, Joey Logano, Alex Bowman, Martin Truex Jr. i Kurt Busch. I Kurt Busch, da. I imali smo trku u Kansasu u nedelju, koja je bila zaista vrlo interesantna, podeljena baš u tri faze, s obzirom da je Chase Elliott pobedio u prvoj etapi, Denny Hamlin u drugoj.
Imali smo neke incidente, Denny Hamlin je imao kontakt sa zidom s početka treće etape i tu izgubio priključak sa vodećima. Martin Truex, tvoj junak Martin Truex, imao problem jer nije prošao dve inspekcije tokom jutra, tako da je startovao sa 35. pozicije. I imali smo sjajnu taktiku Penskea, Joea Logana, koji je na početku treće etape prilikom promene guma promenio dve gume i tada je, inače Joey Logano nije osvojio ni jedan poen iz prve dve etape. Dakle, ni jedan poen nije osvojio iz prve dve etape. Retko se dešava da neko ko ne osvoji poen iz etapa, da na kraju pobedi u trci. Dakle, taktika Paula Wolfa, koji je prošle godine bio šef ekipe Breda Keselowskog, od ove godine srađuje sa Joeyom Loganom, je bila perfektna. Poslednji caution je bio 40 kruga pre kraja. Joey Logano izašao ispred Kevina Harvika. 40 krugova nije bilo prekida, bukvalno je Kevin Harvik vozio u točak sa Joeyom Loganom, ali kao što rekao Kevin Harvik, Joey Logano je najbolji bloker u šampionatu i jednostavno agresivno vožnjom nije dozvolio da ga prestigne. Došao do trećih pobeda u sezoni, prva pobeda u ovoj post-covid nazovi eri, dakle od nije pobedio Joey Logano od marta meseca nije pobedio. A no, znaš gde je posljednja pobeda Joeya Logana? Pa, u Phoenixu. Phoenixu. To sam u Phoenixu, gde se vozi posljednja trka u šampionatu, gde će se boriti za titul. Pritom, on je sa pete pozicije pobedio, obezbedio ulazak u veliko finale i stavio u veliku muku momke koji se bore za preostala tri mesta. Čekaj, pa je ovde sad Joey Logano ovo, Joey Logano ono. Ne, ali prosto je takva trka. Znamo. Da, ti ja smo podeljeni, ali zaista... Ne, šalu na stranu. Odvezao je fenomenalno. Ali stvarno odvezao, ali uz veliku pomoć Paula Wolfa, šefa ekipe. Neke dobre poteze Paul Wolf uko, jer Joey Logano jednostavno u tom kontinuiranom trkanju nije bio dobar. To sam te ti kažem, pravio je greške u tim situacijama. Nije mogao prosto, znaš, drugačije podešen pa automobil, da. I uvek je bio taj, i uvek ista priča. Ako bude žuta zastava pred kraj trke, gledajte Joeya Logana, to yes. će biti spektakl. Ali ovde je Srđine malo više bilo od sprinta. Možda je napredovao. Da, 40 krugova pre kraja. To, možda je i sad to napredovao. Je rekao, pa čist vazduh ispred sebe i taj njegov agresivna vožnja, agresivan stil, gde on se ne libi mnogo da to može samo u naskru, to nema u drugim ne, kategorijama. Bili bi izopšteni, kažnjeni i suspendovani trajno. Definitivno, dakle, naš, to, ono što gledamo u naskaru, to nema nigde. To je neki izuzetak, vremenski izuzetak. Evo, nisam anomalije izgovorio, temporalna anomalija zvana naskar u trkanju, ali gledajte te trke, jeste. Imaju svoju dušu, svoju priču. I ima još neke momente da ne zaboravim, tražio je Kyle Larson, želi da bude aboliran, da se vrati u šampionat i vratit će ga. I vratit će ga, da. Stigle da je potvrđeno od 1. januara 2021. Vratit će i, na šta da ne zaboravim nikako, Clint Boyer se oprašta definitivno od ovog sporta, odlazi i ono što je interesantno, Kansas je, on je iz Kansasa inače, i vozio je svoju posljednju trku pred, nije bilo publike, bilo je nešto publike, ali vozio na svojoj stazi posljednju trku, tako da, eto, Clinta Boyera od 2021. godine nećemo gledati. Dakle, pored Jimmya Johnsona, odlazi nam i Clint Boyer. A stiže Chase Briscoe u automobil broj 14. Jeste, stiže Chase Briscoe, koji inače pobedio u Kansasu u trci Xfinity serije. Tako da ima simbolik. Stiže nova generacija. Stiže nova, a inače, da. Clint Boyer će biti, kao što si rekao, naš kolega. Naš kolega, da. I to će biti zabavno. Clint Boyer je uvek zabavan. Međutim, jeste, zabavno će biti u završnici šampionata kada pogledamo ko je ugrožen. Dakle, Kurt Busch, to smo pričali pre početka snimanja. Da, mastrin situacija, definitivno. Baš, i da podsjetimo, ko u preostale dve trke zabeleži pobjedu, bez obzira na broj poena, odlazi u veliko finale. Tako je. Za sada znamo samo da je Logano siguran finalista. U poslednjoj trci četiri najbolja vozača se bore za titulu. I tu nema poena, tu nikakve poene važe, prosto ko fizički bude bio bolji taj od te četvorice, taj je šampion, nema nikakvih poena i to je to, ali sad poen igra ulogu i ovde je najbolje pozicije Kevin Harvick koji ima 41 yes. poen više u odnosu na petu poziciju. Kontroliše svoju sudbinu. Kontroliše prosto Kevin Harvick. Sa dva plasmana među 10 najboljih, on je sigurno u velikom finalu. I njemu je bilo potrebno dobar rezultat. On je bio dobar u Las Vegasu. Dobar, među vodećih 10. Da. Ali Talladega, 20. pozicija. Roval mu nije odgovarao. Ne, sada ne pozicija 2. I vraća se u igru, vraća se na one svoje staze koje mu odgovaraju. Ali to smo znali. Kevin Harvick, znali smo prosto da će biti tu. Denny Hamlin, cele godine Denny ima pobeda tu, pobeda ovde, Denny, pobeda Denny, ovde, Denny, pobeda da, ovde. Pa ne, Denny je rekao je
poslije trke, ono što je poenta cele priče, mi možemo pobedimo na svakoj stazi. I zaista mogu. I čak i Kyle Busch rekao da će mu pomoći koliko bude mogao da on bude šampion. Ali Martin Truex je u problemu. Ima 31 poen do ostatka. To sam htio ti kažem, gde je moj čovjek? Da, i ono što je činjenica te staze, pazi, njemu ovakve staze odgovaraju, kao što je Kansas. Milju i po duge, znaš. Ali deveta mesto nije dovoljno. Nije. Pa taj start je bio problematičan. Nije prošao dve inspekcije. Dve inspekcije nije prošao. Startuti sa 35. mesta nije lagano. Pogotovo kad imate trku sa malo zaustavljenje. O, kako će to drama biti u Texasu i Martinsville. Ali znaš šta još gledam? Gledam, ok, Alex Bowman, koji najkonstantniji je možda. Nema on ogroman broj pobeda ove godine. Biću ali iskren do kraja. Znaš što očekujem? Iskren. Ja ću biti iskren. Ja isto volim Truexa. Jeste da je tvoje fore. Ali mislim da će Chase Elliott, Denny Hamlin i Kevin Harvick. Kevin Harvick. A Brett Keselowski? Ne verujem. Misliš da će Chase Znaš pre? Znaš kako jedino mislim? Jedino ukoliko se baš potrude. Znaš šta je poenta? Ryan Blaney i Medi Benedetto voze sjajno. Medi Benedetto da. Je potvrđe naredne godine za Wood Brothers team. On je bio otvorenog ugovora, vozio je sjajno i dobio ugovor sledeću godinu od Rogera Penskeja praktično za Wood Brothers. Jedino ukoliko se baš potrude i Joey Logano i Ryan Blaney i Medi Benedetto da pomognu Bredu Keselowskiju. To sam htio ti kažem, ja mislim to može da odigra dobro, to može da bude odigra dobru ulogu. Meni neki osjećaj da će Keselowski zapravo čak osvojiti titulu. Bajo, bukvalno nije, sam... Da, nije loše zapažanje, dobro je formi, ali kažem ti, potrebno mu je da tim sarađuje. Jer voze sva četvorica dobro. Jer niko ne vozi tako dobro od vozača koji nisu u play-offu kao što to rade Medi Benedetto i Ryan Blaney. Da, meni je to samo utisak. Kevin Harvick mislim da je zagarantovan. Denny Hamlina bih tu stavio, Joey je prošao i dodajem Breda Keselowskog. Čak možda, dobro, za Hamlina ne znam. I on nije imao savršeno trko, on ima dobar problem poena. Ali pazi, Chase ovdje ima problem sa radio. Ja sam rekao, nisam tada imao u slušalicama komentatore iz Amerike, imao je problem sa radiovezom. I taj problem sa radiovezom je, kasnije sam čitao na sajtu, je značajno uticao na tu komunikaciju sa spoterima. Dosta mu je odmoglo to što nije bio u fokusu u kompletnoj trci. Chase je u odličnoj formi. Baš je u dobroj formi. I zato ja vidim više, pre vidim Chase-a nego pre Keselowskog, ali ti je dobro opažanje samo u smislu dobrog rada Penske-ovog tima. Ako mu pomogne Penske-ov tim, ako i Joey Logano bude fokusiran na rezultat Breda Keselowskog, mogu bi Penske ima prvi put u ovoj eri koliko mi prenosimo dva vozača među četiri najbolje. A i ne zaboravimo, tu imamo taj duel Ford, Toyota, Chevrolet, ove godine Ford stari je duel. Najuspešniji po broju pobjeda. Mustang. Ali nije završeno ništa, tu još ima da se vozi. Ima. Dakle, imamo dosta da vozimo. 76 laganih krugova, činjeni se da je uvijek uživanje, no treba polako da se odjavljujemo. Pozivamo se još jednom. Dakle, podsjetnik, ove majice su planski napravljene, možda su nam malo zategnute, od čuda neki XL i L. Čuda materijal. da, to je kamera, da imamo nove objektive. Da. U cijeloj priči, ali poenta jeste, dakle, pozivamo vas da povedete računa jednim drugima, kao i uvijek, more ljubavi vam šaljem odavde, devojke, proverite grudi, dakle, mesec je borbe protiv raka dojke, momci, podržite ih, ima i dalje situacije u kojima je to neka vrsta stigme, kakva crna stigma, važno je da nam voljeni budu živi i zdravi, i to je to, na vreme kontrola, dijagnoza može da se spasi stvar, s druge strane, mesec i svesti o Downovom sindromu, dakle, ukoliko upoznate to deco, zaista su neverovatni svetovi pitanju. Dakle, mi smo na univerzumu, na studiju na drugom kraju univerzuma i to je deo univerzuma. Tako da vas pozivamo svakako da se pozabavite tim i naravno da gledate Formulu 1. Najbolja moguća pozivnica. Verujem da je i ova emisija koju ste uživali i ovog puta. Ja se iskreno nadam, a sutra nam stiže deki. Jedna trebalo da imamo goste. Gosti nam nešto se porazboljevaše u poslednje vreme. Vlada Vesić je trebalo da dođe i danas i sutra. Ne znam šta da vam kažem. Dragana će doći sigurno sledećeg utorka. to. Ona ima zadatak, sprema strategiju, odmara i u utorak je ovde. Čeka je mesto. Ali da. Pazi, možda je problem u ovome. Spremili smo metu i pikado, pa možda zato ne dolaze zato beže, na da. Ovu stranu. Ali činjenica da im želimo brzo oporavak. Mi se naravno, Pavle, družimo od petka. Mi smo tu, da. Tu smo, pa smo tu. I kao i uvijek, veliki pozdrav iz studija na kraju univerzuma, na drugom kraju univerzuma. Preselili smo se u drugu galaksiju, ali vratit ćemo se u prvu i naravno... Što bi rekao Srki, ćao svima!